Bilo je obračuna na splavovima 90. godine, radim u urgentnom centru, on došao sa 5 metaka i došla njegova banda i kaže, doktore, ubiću te ako ne preživi, a on je već ušao mrtav. Znate, ja sam poznata, meni bi trebalo za džabe da radite. Tako sam najviše vala, ja kažem, pa super, ja ću vas da radim za duplo skuplje. Kaže, pa što? Pa rekao, čekajte, ako omanem kod vas, svi će da znaju. Iako sam bio u ratu više puta, iako sam radio ratnu hirurgiju, ako sam sekao ruke, noge, radio carske rezove na livadi i tako dalje, nisam ja hirurg, ovaj isto kažu, e da, lako je njemu, on radi savjetsku hirurgiju. Ne, ja sam prošao kroz mnogo drugih vrsta hirurgije da bi došao do ove, da mogu nekoga da pogledam u oči i da kažem, ovo radi, ovo ne radi. Rekao ću da operišem besplatno. A on kaže, ne doktore, ćeš da operiš besplatno, nego ćeš da vratiš one pare od pre 3 godine. I kažem, da si ti normalan čoveč. On izvadi kašikaru i zavrti ovako na stolu. A šta ja treba da radim? A ja ovo moram da uvezem, brate, zvanično, neću više da švercujem bilo šta. I dolazim na granicu, dobar dan, šta imate? Prekujem silikonski implantat za povećanje grude. Kaže carnik, molim, rekao, silikone za sise da prostiš. On uze čovjek, gleda, kaže, da ti kažem, sine, može, kaže, da ti carinim kao silikon za diktovanje prozora, nemam da ti tarifiram ništa drugo. Znači, ako si dao za zube 20.000, mora da se vidi da su to veštački zubi. Da si dao 20.000, ako je lifting, mora se vidi da si dao 50.000, da bude ovako. A ja bih da to bude prirodno. Ako tražite jednostavan i pristupačan način da vršite međunarodna plaćanja, Payoneer ima rešenje za vas. Payoneer je vodeća globalna platforma za međunarodna plaćanja koja sarađuje sa freelancerima, startupima, malim i srednjim preduzećima, online tržištima i kompanijama u cilju rešavanja njihovih najvećih problema vezanih za proces plaćanja. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, u samo nekoliko klikova Payoneer ti daje rešenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Evropi ili Aziji, klijenti ti veoma brzo mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima najviše odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gde su i tvoji klijenti. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Payoneer kreni odmah, registruj se na linku koji se nalazi u opisu ovog podcasta. Ovu epizodu podržuje projekat Srbije Inovira pokrenut od strane ICT Huba uz podršku USAID. Tim projekta Srbije Inovira uveliko radi na formiranju prvog srpskog superklastera. To je globalno potvrđen i uspješan biznis model. Model superklastera podrazumeva udruživanje snaga različitih učesnika inovacionog ekosistema. Od startupa preko velikih kompanija, akademskog i naučnog sveta koji zajedno rade na kreiranju inovativnih rešenja koja bi bila konkurentna na globalnom tržištu. Formiranje superklastera je u fazi realizacije u kojoj 4 odebrana tima rade na svojim rešenjima iz oblasti virtualne realnosti, blockchaina, veštačke inteligencije, biotehnologije, medicine i virtualne realnosti. Veliko finale nas očekuje krajem juna ove godine kada će Srbija Inovira odabrati prvi srpski superklaster, tim sa najvećim razvojnim potencijalom. Za više informacije o Srbija Inovira postite njihov sajt i društvene mreže. Neko skaliranje, postane dalje neki ono level up. Tako ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas u gostima jedan od pionira estetske medicine na ovim prostorima, veliki Pustolov, novinar sa 40 godina radnog iskustva, strastveni pecaroš, doktor Milan Colić. Doktore, dobrodošli u biznis priče. Hvala, bolje vas našao. Šta je tu slučajno, medicina ili novinarstvo? Ma ništa nije slučajno u životu. Ja mislim da ništa nije slučajno, ja u slučajnosti ne verujem. Ja sam slučajno možda otišao negde u drugom, trećem gimnazije. Ja ne znam da kažem koja je to godina. To je 76. 7. 5. 6. 7. godina na Studio B. I tada su postale emisije Prekobrojni čas i knjige koje traže čitaoce. I mene moj divni urednik od pre neki dan i pre neku nedelju pokojni, Živadin Mitrović, rekao, mali, pa ti imaš super glas, ostani da radiš kod nas. I ja sam ostao i radio sam od 76. do 80. na Studio B kao radio voditelj u emisijama Prekobrojni čas i knjige koje traže čitaoce. I tada sam radio i noćni program i sve ostalo i to je bilo divno, sam taj osjećaj da vi sedete u Beograđanku i idete na 21. sprat. Brzi lift. 21. sprat, brzi lift.
ono što kažu današnji klinci, kaže sada Spider-Man, kad se popne na Beograđanku, kaže, a šta sad? Nema više gde da skoči. Mislim, nema više ni jedne zgrade veće od Beograđanke. Znači, ja sam tada bio pun sebe, dolazio i radio tamo sa punim entuzijazmom. I to je bilo do negde 80. godine, onda otišao u vojsku, onda upisao fakultet medicinski. Zašto? Zato što su me sa studija B lagano, da kažem, izbacili, jer sam bio dečko koji mnogo priča za ono vreme. I onda sam ja upisao medicinu, završio medicinu. A zbog čega, šta je bio konkretan primer? Pa konkretan primer je bio da su mi dovodili direktori, glavni urednici u noćni program neke svoje prijatelje, rođake, mlade. I, da nešto kažu. Sa spiskom, da, ne da nešto kažu, nego sa spiskom pitanja koje sam ja morao da postavim. A odgovor je bio onako vuče po formatu A4, baš mi je sada palo na pamet da kažem to i to, a ja pitam sasvim drugačije. I onda sam morao da budem izbačen. I onda, pošto je moj brat, koji je bio profesor na fakultetu posle, upisao medicinu i studirao medicinu, sam rekao, i ja idem na tu medicinu da vidim šta je. Da ne zavisim ni od koga. I završio sam je u predroku. Prve godine sam zaista plakao i završavao prve dve, tri godine, hemiju, fiziku, biologiju. Znači, mrzeo sam prirodne nauke. Kada je došao sudar sa pacijentima i institutskim, kad su završili institutski predmeti i krenuli klinički, ja krenuo sa pacijentima, imao sam prosek 10, imao prosek 8-0. Tad sam shvatio da obožavam medicinu u stvari i da je moj izbor hirurgija. I zašto baš hirurgija? Jeste znali tada ili? Odmah sam znao. Znači, odmah sam znao da u principu želim da fundamentalno pomognem čoveku ukoliko mogu, bez obzira na rizik, na opasnost, na nešto što je neizvesnost, na bilo šta. Nije bilo lako, stvarno. I meni kažu, ljudi kažu, pa kako ti izgledalo kad si prvi put stao, kad si prvi put uzeo nož u ruke, kad je prvi put? Naravno da je drhtala ruka. Naravno da je bilo zamućenje u glavi, naravno. Ali ne možete, ja sam posle shvatio da sam verovatno od onih tipova koji lete avionom, ako reko kaže, pilot je doživio infarkt, ima rekao da zna da vozi, ja ne znam da vozim, ali ću se javim, dignem ruku i da odem tamo. Pa šta bude, bude. Mislim, to je razlika između hirurgije i ostalih poslova. Hirurgija je jedan od odabranih poslova, stvarno čini mi se, gde čovjek mora da se nađe, i kad shvati da je za to, da proba da gura do kraja, da proba da pomogne do kraja. Mnogo je teška hirurgija u odnosu na ostale grane medicine, naravno svaka čast svima ostalima, ali hirurgija, hirurgija, kraljica. A to je vaš avanturistički duh koji ste imali. Kad ste prepoznali taj duh? Išli ste na proputovanja svetom sa $100? Evo, odmah ću da kažem. Naprimjer, ja se sećam, ajde sad ne vraćam, mislim da je ova emisija više za mlade nego za starije, ali kada se napravila Mostarska petlja, onda je išao autobus double decker čuveni iz Londona za New Delhi, za Indiju. I tada su išli hipici, uglavnom, znači tim, i on je stajao na Mostarskoj petlji 5 minuta svake druge nedelje i išao je direktno tamo. Ko imao pare koje mogu da uđe, taj ušao u taj autobus i išao tamo. Moj brat pokojni i ja smo stajali tamo i pratili jedan po jedan taj autobus i gledali ljude koji putuju iz Londona za Indiju. I rekli, da li ćemo mi nekada ući u ovaj autobus? Ako sada posmatrate današnju situaciju, vi ne možete kolima da stignete nigde. Znači, taj autobus išao preko Grčke, Albanije, Turske, Pakistana. Znači, da li vi možete neku tu zemlju danas da prođete kolima? Nijednu. Svuda je rat. Nemoguće. A tada su ljudi išli, svirali gitare, pušili vjerojatno marihuanu, ne znam šta radili, ne znam, i stigli u Delhi. Mnogo godina kasnije, 86. godine, kada također nije bilo tako lako otići, nas dvojica i kum moj, Nenad Pandurović, mi smo sedali, otišli u Indiju. I roditelji su pitali, tada su moji vršnjaci kupovali vespe, išli na u Grčku, ne znam šta radili i tako dalje, nije se znalo uopšte, nije postoje kontiki, nisu postojale mogućnosti da se ode bilo gde.
mi smo rekli, mi odosmo u Indiju. Oni kažu, pa kako bre u Indiju? Znate vi gde je to? Kad ćete se vratiti? Koliko ćete da ostanete? Nema mobilnih telefona, nema ništa. Kažemo, ne znam, ostaćemo koliko možemo da ostanemo. I ostali smo po 2-3 meseca. Otkrivajući i otvarajući neke horizonte koje stvarno tada je mnogo teško bilo dopreti do toga. Znate, sad je to, sad sve pokrivaju neki aranžmani. Tad to nije bilo moguće. Gde ko kaže, ranac na leđima, spavao sam po svim železničkim stanicama u Indiji. I ostaje tamo mesecima. Odlazi u Nepal, tada kad ljudi nisu znali ni šta je Katmandu, gde je to, kakav je to grad, kako se tamo dolazi uopšte. To su neka otkrovenja, otkrića, koje su stvarno bila mnogo različite od onoga što danas čini mi se streme neke mlade generacije. Svi danas gledaju nešto kako ćemo sad da zaradimo, šta ćemo da uradimo ono. Pa to je zarada. Ja mislim da to što sam tada utkao u sebe i u svoje prijatelje je neprocenjivo. To se zove dividenda na iskustva. Apsolutno. Apsolutno. A vremenom vas taj avanturistički duh uopšte nije ni napuštao, već je rastao? Apsolutno nije, stvarno nije. I rastao je. I, u stvari, ne može onda narasta, on prosto postoji i ovaj čovjek ne može njega da se odrekne. Ja danas imam 62 godine pune, punim 63. I za desetak dana, 15, krećem u Nepal ponovo, u kraljevinu Mustang, za koju verujem da većina nije ni čula nikad da postoji. To je kraljevina koja se nalazi na granici sa Tibetom, gde je prvi put dozvoljeno turistima da uđu 1992. godine, gde putevi još uvek nisu asfaltirani, gde se uglavnom živi u manastirima, gde postoji jedan festival koji je veoma specifičan, koji se radim da ću vidjeti sada u maju mesecu i planiram da sa jednom divnom ekipom ljudi iz Beograda odem 7. maja i biciklom pređem nekih 500-600 km van asfaltiranih puteva od jednog manastira do drugog i snimim neke reportaže, filmove i ono što treba. I onda me pitaju ljudi, kaže, pa šta ćeš ti tamo, bre čoveče, alo? Pa ti imaš bolnicu, pa ti imaš porodice, pa ti imaš ljude koji rade, pa ti imaš, ne znam. Čekajte, to me hrani. Da nemam taj deo priče, pa ja ne bi imao ovo. Ja bi kao nezadovoljan čovjek koji otaljava svoj posao, radi ono po čemu sam prepoznat, a bolnica Coreć je, mislim, prepoznata posljednjih 30 godina po kvalitetnoj estetskoj medicini, hirurgiji itd. Ja bi bio nezadovoljan, ne bi radio dobro svoj posao, da nema u drugu stranu. Ta me strana hrani, traži od mene da radim kvalitetno sve što radim. To volim. 2015. godine kad sam rekao jedem da prejedrim Atlantik, ljudi su rekli, pa ti normalan brez, to ljudi zavisi od tebe, sad vidiš da jedriš preko Atlantika i drlicom od 15 metara, ali čekajte ljudi, pa ja preko što sam upisao medicinu, ja sam želeo da prejedrim Atlantik, da pređem na jedra ono nešto što mi kad putujemo idemo u Ameriku pa gledamo kako će onaj aviončić u avionu gde gledamo na onom displeju polako prelazi pa nikad kraja. Čekajte, ti talasi su isti kao pre 500 godina kad je Kolumbo išao, ti vetrovi su isti, ta distanca je ista. Jedino što mi znamo sada na mobilnim telefonima aplikaciju, da ćemo tačno da stignemo u to i to mesto, tad i tad. Ali rizik je isti. Ja sam hteo taj rizik. Ja sam hteo da osetim tu vrstu stvari za koju ljudi misle da nemaju vremena sada. Da ne smeju to da urade zbog raznih razloga. Pa što sad imam da vidim, ne znam, brata, sestru, prijatelja u Americi, sednem u avion, kupim kartu, platim karticom i odem tamo. Ma nije to isto, stvarno nije isto. Mora jedrilicom. Znate, kada vi vidite, moja želja je bila da mi stignemo ispod 20 dana. Mi smo stigli za 19 dana, 23 sata i 5 minuta. Ja sam bio presrećan, jer to bilo ispod mog cilja, 20 dana. I kada vi stvarno vidite, posle 20 dana kopno, nije isto, stvarno nije isto, nego kad kažete izlaz broj 4, carina, izvolite, čeka vas tamo taksi, ne znam, nije isto. E, taj osjećaj punoći zadovoljstva je nešto što mi daje snagu da idem dalje u neki drugi poduhvat.
mislim da to, u stvari voleo bi da današnje mlade generacije, ne kažem ja, nisam ja nikakav ni standard, ni ne znam šta, već kao treba ovako, treba onako, bez veze. Ali stvarno mislim da je to negde dobro, prokušavam to prenesem na svoje mlade saradnike, na svoju decu, na ljude s kojima komuniciram, da mislim da tako treba živjeti život. Ali vam taj avanturistički duh i sklonost, da kažem, i ta hrabrost koju ste imali u tim poduhvatima pomogla i u privatnom biznisu? Mnogo, sigurno. Mnogo. Kako je to krenulo? To je smešno, stvarno. S jedne strane, sada kada ga pričam o tome, nikad nisam voleo i hteo da zavisim od drugih, to sam verovatno i dokazao, nego sam hteo da naučim od drugih, naravno, ali da nađem neki svoj put ako je moguće. I ja sam specijalizirao opštu hirurgiju u urgentnom centru, kliničkog centra u Beogradu. Moj brat je bio profesor plastične hirurgije i neko je hirurgija bila negde, da kažem, u maniru kojim se bavimo. Tada, sad govorimo o nekoj dalekoj 89. godini, mi smo rešili, ajde da mi nešto probamo da uradimo na tu temu, ovo će biti možda nešto. Znate, danas kada kažete estetska hirurgija, vi mislite da to ljudi od uvek znaju. Da su od uvek žene htjele, da sad budem malo vulgaran ili smešan, velike sise ili velike usne ili ne znam šta, nešto protiv čega se ja danas borim u fundamentu svom, objasniću zašto, jel? Nego da budemo negdje u skladu sa prirodom, a ne da budemo ekstravagantni u svakom smislu. To stvarno nije bilo tako. Mi smo krenuli time da se bavimo i osnovali neki estetik studio, 89. godine. Danas kada pitaju, i pravila je koleginica, vlasnica Belmedika, Jasmina Knežević, doktorka, kaže, Cole, mene zove Cole, kaže, donesi mi tvoju registraciju, od kad postojite. Ja donesem preduzeće za pružanje zdravstvenih usluga, 89. godina. Tad nije bilo moguće da registrujete ni bolnicu, ni ordinaciju, ni ambulantu, ništa. Samo državna bolnica, tačka. A mi smo izdali neki stančić koji smo imali, brat i ja, odnosno roditelji naši i tako dalje, izdali smo neki stančić koji je radila neka kozmetičarka, pa je rekla da li možete naše prijateljici malo neku buljicu da iscedite da ovo. Tako je počelo. Tako je počelo. I onda sam ja paralelno radio u urgentnom centru, vrlo ozbiljnu hirurgiju 90. godina, kad smo prolazili kroz ratno vreme, kad nismo imali čime da operišemo, kad se radilo pomoću štapa i kanapa. Tad sam radio i u, ali doćemo i do toga u inostranstvu i u nekim mirovnim misijama i tako dalje, neku ozbiljnu drugačiju hirurgiju, ali sam paralelno nisam nikada zapostavljao ovu ideju da ovde u Beogradu pravimo i radimo neku estetsku hirurgiju. I razvijali smo to. Nismo mi tada znali, zamislite da ste vi nekome rekli tada 89. ovo će da bude ludilo, ajmo da radimo. Ono što ja sada pokušavam da prenesem na mlade generacije i što me, moja sad digresija, razočarava, stvarno razočarava. I kažem, deco, nemojte da posmatrate ovaj posao, da treba da otvorite kiosk za estetsku hirurgiju gde dajete botokse i da pumpate usne i da uzmete 100 eura dnevno i da idete kući presrećni. To nije suština medicine. Suština medicine je, u ovom smislu, da razgovarate s pacijentom, da vidite šta mu treba, šta mu ne treba. Da ne radite ili nagovorite ga da ne radi ono što mu ne treba. To je naša misija. Nije naša misija da uzmemo para što više. Nismo mi Kardašijani. Ne treba nam to u životu. Nama treba da izgradimo svest o tome dokle granica, šta treba. Ako neko i preko toga dođe i kaže, pa dobro, evo, plaćam, ja hoću, a ja vidim da to može, pa u redu, ja tebe živim, izvoli, potpiši, plaćam, uradit ću to. Ali ako vidim da to neće da bude u skladu sa tim kako to lice ili dete ili žena izgleda, ja neću se potpišem ispod toga. Kao što nije hteo nekad neki umetnik da se potpiše ispod svog dela, nego ga i cepa, rekao, ne sviđa mi se, pa neću ni ja. Imam prava na to. Mislim da tako treba da razmišljamo, mislim da tako treba da se ovaj posao razvija. Bez obzira što mi pričamo o biznis pričama. Naravno, super, biznis priče su. Ja imam ideju o biznisu ovog tipa jako veliko. Evo prvi put ću da je kažem sad vama. Ekskluziva. Ekskluziva potpuna. Ono što je moje zamisao,
i što mislim da sam jedini koji od Atine do Stokholma ima jedini 6 specijalizanata plastične hirurgije, estetske hirurgije. Znači, ljude koje uzmeš kao mlade i zavoliš ih i učiš ih. I pustiš ih da oni sazreju i usmeravaš ih prema svojim prijateljima i prijateljstvima gde si sagradio karijeru u životu. U Japanu, u Americi, u Španiji, bilo gde. I onda oni, sutra, kao što se desilo pre 20 godina, gde je doktorka moja otišla u manastir. Jednostavno otišla u manastir. Vraćam se i na to. Šta je sad da radim? Ništa. Ja sam uložio u nju godine edukacije. Očekivao da će da me nasledi, da će da radi sve u životu što sam ja radio. Bila je gradska faca, što bi rekla, spoje ruke, glave, lepa, dobra, sve u redu. I kaže jedan dan, odu ja u manastir. Što mogu da verujem? To mene košta mnogo. I finansijski, i emotivno, i kako god. Ali ste joj pomogli da spozna da je manastir bolja opcija? Pa nisam siguran da je bolja opcija. Znači, moj pokojni prijatelj koji je bio dekan teološkog fakulteta, ja sam ga zamolio da razgovara sa njom. On je razgovarao i rekao je, pa dobro, Nataš, zašto ideš tamo? Ti si mnogo bliža Bogu time što radiš nego time što... Međutim, nije vredilo. On je otišao. Šta je mogu? Ništa. Ja sam tu izgubio. Sad govorimo o biznisu, jel? S druge strane, posle je došla doktorka koja mi je to sve nadoknadila. Pa onda opet tako. Ali vreme prolazi. Ono ide. Ja očekujem od nekih ljudi da nekada kad nešto investira, da se to nešto vrati. Nije to oručeno znanje, ali prosto to je tako. Hoću da kažem, nisam prestao da verujem nikada u to da treba da mlade ljude edukujem i pružim sve što mogu. I ja danas imam, na primjer, ponovo 6 mladih ljudi koji polako specijaliziraju i stasavaju pod nekom mojom, uslovno rečeno, palicom. Danas se promenili standardi. Oni će vrlo brzo da znaju sve što sam znao ja, pa i mnogo više od toga. Ali ono što treba da saznaju, to je odnos prema pacijentu. Ja svakom pacijentu kažem hvala vam na poverenju. Hvala vam što ste došli. Ponekada se neke kolege ponašaju kao da su oni Bogom dani da kažu ovo treba ovako ili ovo treba onako, mi su bili naručili ovo, ne znam, na VMA ili u kliničkom centru ili ovako, to ovako treba. Ne. Ne. To su ljudi koji vama veruju, koji vam daju poverenje, da vi kažete ovo mislimo treba da uradite, a ovo nemojte da radite. Mnogo puta se desilo da ja, kaže, vi ste poznati po tome, negde verovatno i jesmo kao kuća, da odbijate pacijente. Ja kažem, ja ih ne odbijam. Ne odbijam. Ali ako prepoznam da nešto ne treba da radim, ja to neću da uradim ni za koji novac na svetu. Ne postoji taj novac za koji ću da uradim nešto što znam da će da izazove neki efekat koji neće biti dobar. Prošlo je to vreme kad smo mi morali da radimo. Prošlo je vreme 90-ih, ja sam to opisao u knjizi koju sam napisao, koju imalo godine da se kupi. Između ostalog, znate, sa 90. godine, evo jedan primjer, može biti interesantan nekima da čuju, operisao pacijentkinju takozvani glutelni implantat, znači povećanje zaobljene guze. Super, divna operacija. Striptizeta. Upozna se sa čovekom koji je došao sa ratišta. Psihijatrijski slučaj. Dolazi 3 godine posle moje operacije, dolazi na reintervenciju. Pitam o čemu se radi. Ona je htjela da sa njim završi vezu. Pošto on to nije hteo, a bio je nasilan, on je ušla u anoreksiju. Oslabila 20-30 kilograma. Prelepa. I taj implant je krenuo da ispada iz gluteusa, iz zadnjice. On je došao i rekao, u sred noći, posle 90. neke godine, nije to zakon kao danas. I kaže, ajde da, da to operiš. Meni je bilo žao, ja uđem u kartoteku, vidim o čemu se radi. Katastrofa. Rekao ću da operišem besplatno. A on kaže, ne doktore, ćeš da operiš besplatno, nego ćeš da vratiš one pare od pre 3 godine. I kažem, ba si ti normalan čoveč. On izvadi kašikaru i zavrti ovako na stolu. A šta ja treba da radim? I sam rekao, nema problema. Radim sve džabe, ovo ti pare za taksi.
A sutra me zovu prijatelji pa kažu, jao Cole, pa što nisi zvao, pa mi bi ovo, mi bi ono. Čekaj, kad mi je eksplodira ordinacija. Što niste bili sinoć? Nisi bili sinoć. Trebalo je proći kroz to. A koliko je bilo takvih situacija i 90-ih? Koliko hoćete. Ne znam, sve ćete ima, bio časopis, zvao se sad se ti kako zove, nije ni važno. Nataša Bekvalac, evo sad spominjem ime, to je bilo u novinama, nisam ja to izmislio, mislim, jel, to ime svo da se nađe. I neko je ušao i uzeo, tada nije bio firewall, nije bilo zaštite kompjuterske, mi svakog pacijenta slikamo, pre i posle, slikamo. I neko je uzeo, ušao i ukrao njene slike iz ovaj fajla. Ja nisam znao da je to moguće uopšte tada. To govorim, da ne govorim sad u kojoj godini. Sutradan, skandal se zvao, tako je, skandal. Pup, evo njene slike, srednja strana duplerica. Počinju da zovu sve moguće iz javnog života. Ja, kad ćemo mi, šta se desilo, ne znam ovo. Uglavnom, njen, na primjer, bivši neki menadžer se nije našao sa njom, uzeo te slike, tap i objavio. Ja nisam ni znao da je moguće iz kompjutera da se ukradu te slike. Pazite, danas je nemoguće da uđete u moj fajl ili fajl ordinacije da uzmete bilo šta. Nemoguće. I pacijenti potpisuju strogo, pristanke, ne znam ovo. A tada nismo znali, to smo pioniri, govorimo sad pre 25 godina, ne znam ni kada je to bilo. Katastrofa. Dolazimo u sudnicu, mene ona tuži, u Novom Sadu je suđenje, ja se pojavljujem, šta ću? Čuveni beogradski advokat kaže, evo ja ću te branim, koji se nije pojavio na sudu. Što se nije pojavio? Pa ne znam, verovatno tada je to bilo malo čudno da takve stvari dešavaju. Kaže sudija, kaže, slike su, kaže, izašle iz vaše ordinacije. Ja se sam branim, ja kažem, gospodin sudija, mogu li se vas pitam? Kad se slike ukradu iz muzeja, jel kažete da su izašle ili da su ukradene? Ona kaže, pa da su ukradene. Pa izvinite, ja sam prijavio NN počinioca. Znači, nisam ih ja dao nikome. Ja sam, između ostalog, našao, uzeo kontra hakera i odmah, i našao ime, prezime, ko je to uradio, šta je to uradio, kad je to uradio i predao vama. Pa šta ja više treba da uradim? A nisam morao. I kako sad kažete da su izašle slike? Oni nisu izašle. Ja sam stvarno prijavio da su one ukradene. Da sam ja doživeo krivično delo kao bolnica. Naravno, pošto se moj čuveni advokat nije pojavio, ja sam izgubio suđenje. To, platio sam odštetu njoj, ali zato je došlo jedno 50-ak novosuđenih kirkli, mi oćemo svi se kao njene. Tako da je to, mislim, tako da kažem, na kraju se je dobro završilo, ali stvarno nisam kriv. Znači, čovjek nekada stvarno ne mora da bude kriv da doživi situaciju koju doživi. Tako. A 90-ih, rekli ste, kad ste krenuli, tada nije bilo ni toliko poznato, ni koje su to usluge. Ste vi pravili tu tražnju ili postala već neka minimalna tražnja? Rekli ste od tih bubuljica pa do silikona. Kad su krenuli silikoni? Pa gledajte, silikoni mnogo je smešno. Znači, ja sam stvarno voleo da se time bavim negde i učestvovao sam u mnogo nekih, da kažem, internacionalnih. Mi smo bili članovi internacionalnog udruženja, moj brat je bio generalni sekretar Svetskog udruženja za plaćnu hirurgiju. Moram da naglasim da njegova funkcija tada je nešto što verovatno niko nikada neće doživjeti sa ovih prostora da bude. Znači, u to vreme, ranih 2000-ih, kada uđete u Švedsku, Ameriku, Australiju, kažete Colić, dobar dan, oni kažu, o, znamo. Zato što je on bio to što je bio osnivač službi udruženja za plaćnu hirurgiju širom sveta. Ja sam zaista sa njim zajedno, da kažem, izneo taj neki teret, on je bio profesor, ja sam bio onaj koji je to imao s toga radio, i mi smo, ja sam negde uzeo da uvozim implantate za silikonske implantate za povećanje grudi, kasnih 90-ih, ranih. Dakle se tu uvozi? 97. godine sam ja bio, na primjer, član holandskog udruženja jednog koja se bavilo i kreirao sam te nove takozvane anatomske implantate zajedno sa njima.
i ugrađivali smo ih i radili. Megan se zvala tada ta neka čuvena firma, posle Inamed, posle i tako dalje, i to se nekako tada uhodavalo. A ja sam tada molio prijatelje koji su živjeli u inostranstvu, molim vas, tu bezite ima neke implantate, treba da uvezemo, molim vas, jedne, druge, treće, pete, i na kraju mi dosavilo i reklo, pa ja ovo moram da uvezem, brate, zvanično, neću više da švercujem bilo šta. Da, imam takav utisak. I dolazim na granicu i kažem, dobar dan, šta imate? Preko imam silikonski implantat za povećanje grude. Kaže carnik, molim, šta imate? Preko silikone za sise da prostiš. On se čovjek gleda, kaže, da ti kažem, sine, može, kaže, da ti carinim kao silikon za diktovanje prozora, nemam da ti tarifiram, ništa drugo. E, tako je počelo. Zaista tako je počelo. To su bile, preto kako bih rekao, 95. 6. 7. A ko su bili klijenti tada? To ko su bili klijenti je vrlo diskutabilno. Mislim, naravno, bile su to žene koje su htjele da povećaju grudi. Ali bilo je to dosta slučajeva, kao što pitaju danas i stalno me zovu, mene to ponekad malo iritira, evo, baš da ću vama da se izjedam, jel, na neki način. I kažu, otac i majka platili ćerke za 18. rođendan, silikone, povećanje grudi, ne znam, nije tačno. Mislim, možda jeste tačno. Ja to ne dozvoljavam, ne odobravam, ne želim, ne radim. Bez obzira što toga živim. Ali, ako vi imate dete od tipa 17-18 godina, koja je povukla grudina sisena tatu, što bi rekli, ravna, skroz. I sad, jel bolje da ona ne ode nikada na bazen, na plažu, da ne bude sa svojom vršačkom grupom, da ne znam šta bo ono, ili da je povećate grudi? Pa valjda je bolje povećate grudi da bude u normali, jel? Ili ako ima asimetriju, jednu dojku ogromnu, a drugu nema uopšte nerazvijenu. Znači, to su situacije gde stvarno treba reagovati mnogo ranije nego što je to lična karta, vađenje 18 godina i tako dalje. To je ono što radimo. O takvim slučajima ne bih da pričam, mislim da su u potpunosti opravdani. A naravno da je bilo i onih koji, mislim, ajmo što više, što bolje i tako dalje. Mislim, njih zaista, kada mi i pitaju i danas zašto vaše operacije su ovakve ili onako, kažem, znači šta, moja operacija ponekada, sama operacija, hiruški zahvat traje mnogo kraće nego razgovor sa pacijentom. Ja stvarno želim, mi živimo od zadovoljnih pacijenata. Meni dalje hrani isključivo zadovoljni pacijent. Nisam nikakav bogataš, ako ljudi misle da se ovde plaćaju ne znam kakve pare, pričamo sad između ostalog u biznisu, ali ako hoćete ovaj posao da radite kako treba i da pružite pacijentu sve, u ovom delu priče u Srbiji nisu nikakve ogromne pare ako radite ovo na, mislim, pravilan način. A ko je nepravilan način? Pa nepravilan način je po meni, kada imate, znate, kod mene dođu inspekcije, mi smo bili godinama poligon za inspekcije. Dobar dan, evo nas kod vas, dajte mi nešto. Ja kažem, a što ne idete kod onih ljudi koji rade u garažama i podrumima i nisu registrovani. I tamo rade neki koji u principu preko dana rade ne znam koji posao, pa onda popodne otezgare da prostite jednu ili dve operacije i od, na primjer, 5000 euro koji rade, 4900 nose kući. A ja zapošljam 40 ljudi i od 5000 euro koje naplatim nosim 50 euro kući, a ostalih 4900 ide na troškove. A oni kažu, inspekcija kaže, pa izvinite, oni nisu prijavljeni, kod njih ne možemo da odemo. Njih nemamo na spisku. Mi moramo dođemo kod vas, jer vi ste na spisku. Oni nisu. A jel? Kad idete kod njih? Pa samo kada se desi krivično delo, kada neko tamo, ne daj Bože, umre. A u hirurgiji se umire. Bilo kojoj, i estetskoj, i urgentnoj, koju hoćete. Znači, hoću da kažem, to su stvari koje me bole strašno u ovom trenutku i u ovom društvu. Jer ja sam eksponent svega što radim. I eto, to je sad razlika u onome što me pitali, kako to neki jesu, a neki nisu. Znači, ako radite ovaj posao onako kako mislim da on treba da se radi, jer svaki posao mislim da ima neka svoje postulate, neka pravila kako treba da se radi. Mislim da ovaj posao treba da se radi, eto ovako.
Ako nešto mislite da neće nekom mladom biću da predstoji kad dođe, evo, neka devojčica i kaže i vidite da su to grudi, na primjer, koje su u skladu sa njenom širinom ramena, visinom, širinom grudnog koša, količinom mlečnom žleznom, tako da kažem, dete, nemoj to da radiš, molim te. Nemoj to da radiš. Dođu roditelji pa kažu, oh, vidi kakav čovjek, pa mi smo očekivali da će ovo neko da kaže, mi smo mislili sad će kada daj pare. Ma ne, ja pričam ono što stvarno mislim. A ona kaže, pa imam 19 godina i pored toga hoću. Ali hoćeš? Potpiši se, nema problema. Ja sam svoje rekao. Hoću kažem, ja mislim da čovjek mora bude prema svakoj vrsti posla pošten, ako hoće mirno da spava. Ako neće, nema problema, važi, nema problema, mislim. Ima ljudi švercuju drogu, ubijaju se, mislim, sve to na platnom spisku, nečijem, nemam pojma, ja ne mogu. Iako sam bio u ratu više puta, iako sam radio ratnu hirurgiju, ako sam sekao ruke, noge, radio carske rezove na livadi i tako dalje, nisam ja hirurg, ovaj što kažu, e da, lako je njemu, on radi sovjetsku hirurgiju. Ne, ja sam prošao kroz mnogo drugih vrsta hirurgije da bi došao do ove, da mogu nekoga da pogledam u oči i da kažem, ovo radi, ovo ne radi. Moj ti je savjet, ali ja toga živim, ako baš hoćeš, a punoletno si, nema problema. Dolazi na 90 i kaže, ne možete mi skinuti ovaj, otiske prstiju? Sestro, ne mogu, majke mi upali ringlu, stavi ovako, nema problema, 5 minuta, skini sama. Neću to da radim. Dolazili su ljudi... Šta je bilo najbizarnije, šta su tražili? Najbizarnije, dolazili su ljudi, kaže, znate šta, mi skinite to važno, skinite to važno, važi. A onda dođu po stolu i kažu, znate, kaže, je li bi mogo jedan patriotski čin? Koji je patriotski čin? Pa kaže, jedan čovjek će da dođe, da mu uradi facelifting, da malo izobliče dovo dano. Kaže, šta? Mislim su sebi, naravno, jedan deo, koji ću vam kažem, drugi deo, koji sam stvarno rekao. Oni koji sam stvarno rekao je, znate šta, mi to ne znamo da uradimo. Ne znam, stvarno. To je mnogo komplikovano. Nema uslove. A u sebi se mislim, pa znam ja ko je posljednji svedok novog ličnog opisa neke ličnosti iz, otkud znam, Republike Srpske ili Srbije ili bilo koga drugog. Što kao, jo, hvala ti, baš si lepo uradio, hajde dođe. Pa ne treba mi to u životu. A to su stvarno bile te godine. Znači sad, jeste to sa ove strane smešno, ne znam ovo, ali to je stvarno negde bilo tako, gde vi, nije baš bilo to tako jednostavno da vi nekoga odbijete ili prihvatite ili uradite, tako dalje. Šta je tu bilo najvažnije? Veština pregovaranja u takvim situacijama? Pa između ostalog, da. Stvarno između ostalog, da. Ali nekada, pazite, nekada dođe čoveku da eksplovira, da mu pukne film, da ne može da izdrži taj pritisak. Stvarno. Znate, bile su tu situacije razne. Drugo, ja sam na primjer sarađivao. Interesantno su tu priče sa pokojnim, sa nekim ljudima koji su, kako bih rekao, legende ove vrste posla koje mi radimo. Na primjer, pokojni Sava Perović, možda ste čuli za njega, možda nikad niste, nije važno. Sava Perović je čovjek za promjenu pola. Prva operacija, privatna promjena pola je urađena, ja sam je radio sa profesorom pokojnim Savom Perovićem, u ordinaciju na trećem spratu u garsonjeri koja je bila improvizovana. Ranih 90-ih. Sava Perović je bio najveći genije na svetu. Po njemu se zovu operacije. On je čovjek koji je uspeo da spoji nekoliko specijalnosti, urologiju, ginekologiju, internu medicinu, hirurgiju, dečju hirurgiju, jednu čovjeka. I da napravi nešto po čemu se zvala operacija. Mi smo, ne mogu zaboraviti, prvu promenu pola, privatnu, on je radio u Tiršovoj, ali sad govorimo o privatnoj, i ja sam imao hrabrosti da preuzmem na sebe, između ostalog. Radili u mojoj privatnoj ordinaciji, bila neka, ajde, nišlika, koliko se sećam, nije bitno, divna, crvenokosa, ne znam, na kraju samo urađena operacija. Ma nema šanse da bi neko, toliko majestralno smo to uradili, da bi neko, što kažu klinci, provalio da ikada to bilo muško. 90-ih godina pričam. 90-ih godina. To je bilo fenomenalno. Kao uspeh. A nešto godine kasnije, pošto su to radili ljudi sa margine, da kažem, negde da se bavili prostitucijom više i tako dalje, ona
dobije rupturu zadnjeg zida vagine od nekog vojnika. Ginekolog koji je na dežurstvu u nju, on nije shvatio da je to bilo, da je rađena promjena pola. Toliko je tada to bilo, a toliko je dobro urađena operacija. Možeš zamisliti ko je bio taj Sava Perović. Znači, ja sam, na primjer, imao svoju malignu bolest, karcinom prostate, i otišao da operiše u to u Belgiji. Kada sam rekao da je pokojni Sava Perović moj prijatelj, profesor čuveni, evropski, je rekao, prijatelj mog prijatelja, moj prijatelj, ja sam njegov učenik. To je od najvećih ljudi u našem poslu koji postoji. Izvolite, dođite sutra. Radim sve. Hoću da kažem, postoje neke stvari koje su stvarno od neprocenjivog značaja, a on je jedan od ljudi koji je ostavio traga ne u našem medicinu, u svetu. U svetu. I to je nešto što je stvarno zaista fascinantno. Danas je to hirurgija koja ide i galopira, da kažem, negde, kao i svaki izazov. To je strašno teška hirurgija, to je strašno zahtevna, to traži 5-6 specijalnosti u isto vreme i mi smo negde vere sile zahvaljujući njemu u svetu. Malo pa se negde priča i piše o tome. A malo ljudi zna za to. Da. I to je baš šteta što za takve ljude ne zna i šira masa. Naravno, imali smo stvarno mnogo ljudi. Ja se sjećam jednog kongresa 2010. godine sa mojim jako dobrim prijateljem, mlađim kolegom Markom Milosavljevićem, koji je također jedan od njegovih đaka, jako dobrih, odemo na kongres u Japanu. Japanski kongres je, kao što svi znamo šta su Japanci, oni su u svemu takvi kao što jesu, tada je i to. I mi odemo da iznesemo ono što je njima čuveni azijski mali penis, to je njihova, da kažem, neka bolna tačka i oni mnogo organizuju na tu temu. I mi smo odišli, tamo je bilo preko 1000 učesnika. Mi smo odišli da iznesemo predavanje Save Perovića i neko u kojome sam učestvovao ja i moj prijatelj Marko Milosavljević i otišli smo tamo. Naš prijatelj, profesor Yoshiaki Hosaka, koji je bio dekan medicinskog fakulteta, tamo predstavio, kad smo odišli na kongres, svi su stali, svi su došli da slušaju naše predavanje. Predavanje, kako bi sad da dočaram nekoj široj masi, je tako što je kao u biblioteci, znači 1000 ljudi sluša, ne može muva da prođe, ništa se ne čuje, slušaju šta jeste. E, mi smo napravili drugačije, ide podloga Dance Me to the End of Love, Leonard Cohen. Date onu pesmu, to ide lagano, a mi prikazujemo operaciju gde rastavljamo penis i sastavljamo ponovo i povećavamo ga. Znači, stajac, 1000 ljudi čuti, sluša i gleda i ne može da veruje šta vidi. Prvi put u životu se na kongresu čuje muzika kao podloga i vidi operacije koja nigde nije viđena, koja radi pokojni profesor Sava Perović, asistiram ja i moj prijatelj. Šok. Završava se, kakvi su oni gostoprimljivi, odjednom tajac, 1000 ljudi čuti. Mene prolazi znoj, ne znam šta će se desi. On mu kolegu prolazi znoj, ne znam šta će se desi. Jer niko ne sme da odreaguje, u Japanu je čovjek koji je gospodar situacije, taj profesor Hosaka, ako on ne odreaguje, mi smo gotovi. Kao u kaubojskim filmovima da vas namažu ono katranom i posu perijem i beži iz saluna iz kaubojskog filma. Znači, to je trajalo jedno 10 sekundi, ja sam to opisao u knjizi koju sam pisao, on ustaje, pošto na 5 sekundi kada je shvatio što smo prikazali, počinje aplauz, i onda dobijamo aplauz na otvorenoj sceni od 1000 doktora, gde su oni svi dolazili, posle jedan po jedan donosili vizit karte, došli, molim vas, dođite na Tajland, dođite na Indoneziju, dođite na Tajvan, nam udržite ovo predavanje. Kako vi ovo radite? Jer oni to nisu znali tada da rade. Da bi danas bili oni, verovatno, ispred nas, po celoj toj tehnologiji. Ali to su neke stvari koje čovjek koji se bavi ovim poslom ne može da zaboravi. Prosto, to su neke stvari koje, znači, kaže, zašto volim ovaj posao? Pričamo o biznisu. Imam mnogo prijatelja koji su, znači imam prijatelja koji su u ovom našem društvu preko 1 milijardu eura obrta u Srbiji. Vlasnik, moj prijatelj. Ja sam im stalno zavljeno, ja nisam bavio nekim poslom da sad ne znam po ovom par. Sad kako sam ušao neke ozbiljne godine, nikad se ne bi menjao nisakim. Toliko volim ovo što radim. Toliko volim da se još više nikakve ovde ne znam, nisu ne znam kakve
pare u smislu kao eto da sam sada napravio neko čudo, ne znam šta ovo, ali, ali kapital koji čovjek dobije time što vodi ono što radi, ja mislim da je neprocenjiv. Stvarno mislim. Nikakve pare ne mogu veze s tim. I kada bi me neko pitao da li bi menjao ovo sve da za ne znam šta ili prodao, imao sam, evo sada smo svjesni previranja u nekim uslovima u Srbiji da dolaze firme iz Turske, ne znam odavde da ne kupuju medicinske ustanove, jedne ili druge kažu ovako treba se raditi, ne treba se raditi. Imao sam jedan ponude tog tipa, ipak postojimo jako dugo i bavimo se jednim poslom koji bi trebalo, gdje ljudi misle i gdje jesu u stvari pare, ako se radni rade, tako radi jedan čovjek, podnese sve kući, jesu tu pare, naravno. Ali tako ako ja radim, nisu. Ali presrećan sam sada što nisam pristao da se prodam strancima, stvarno sam presrećan, jer oni kažu, ok, sad moram da kopiraš ono na dve strane, ne možeš da uradiš, na primjer, da mi je, ne znam, tvoja sestra ili majka prijatelj, ja hoću da ih dam popust. Ja ne mogu to da uradim ako me kupio stranac. Pa čekaj, ne radim ja 40 godina ovaj posao, da ne mogu da ostavim zadovoljstvo da nekome uradim nešto što želim da uradim. Uradili smo besplatnih operacija koliko hoćete. Uradili smo operacija gratis koliko hoćete. Zašto? Pa može mi se. Volim to. Mislim da treba da nekome, da procenim kome vara i ko hoće nešto da uzme ili ko stvarno zaslužuje da ima neki popust ili nešto ovo. Mislim da je to zadovoljstvo koje sada retko mogu ljudi dožive. Pa kao što vidite, nema više ni obućara, nigde nema više ni, ne znam, oni koji popravljaju, ne znam šta, iščezavaju zanate. Ja bih htio da ostanem jedan dobar zanate na kraju koji će da očkoluje mladu generaciju ljude koji će da vole ovo što rade i da jednostavno ja ih ne pitam i nikada niko kod mene nije zloupotrebio, evo koliko god godina da radim, ja sam rekao, molim vas, vi imate svi oca, majku, braće, sestre, ne znam, rođake, kada dođete i kažete, hoću da ovaj, ne hoću, nego voleo bi, ne može on i tako da, ma neću da razmišljam, puno mi srce da tako nešto uradim, ma niko do sada nije zloupotrebio to za pitavog koliko godina. E pa to mi puni srce i to me održava, da kažem negde, mladim duhom da volim da dođem na posao, jer znam da sam okružen ljudima koji neće da zloupotrebe ono čime se bavim. Jeste imali nekad taj san o penziji, pošto si strastveni pecar, ja ću sad u penziju, ja ću da pecam po cijel dan? Ja bih rekao da penzija ne postoji. Ja bar tako mislim. Sigurno ona postoji u nekim strukturiranim sistemima, tipa radiš jedan posao i moraš i ne možeš drugačije, pošto je država vlasnik i nešto, odeš u penziju i radiš nešto drugo, to je u redu. Kada je čovjek slobodni, po znacima navada, umetnik ili što god bio, kako vreme prolazi, ja sve više volim da dolazim na posao. I mislim da neću otići u penziju nikada, ja više ne operišem. Dođu pacijenti pa kažu, jao, pa mi smo došli, vi ste Colić? Ja sam. Ja sam došla, mi vi baš skinete ovaj mladež. Kažem, baži. Ali ja sam počeo skinuo pre 20 godina. Hoćete i dalje ja da skidam? Pa, zar mislite da ovi ljudi koji su mlađi od mene po 20-30 godina rade ovde, ako to oni ne rade bolje od mene, pa šta sam ja radio ceo život? A šta radite sad? Pa ja uživam u tome što pričam ovako sa njima, što uđem u operacijnu salu i kažem ovako treba, a ne onako i tako dalje, što ponekada, naravno, da bi ostao u formi, uzmem nož u ruke i uradim ono što treba da uradim i tako dalje, da bi ostao u formi. Ali u principu, obožavam da sam tamo. Drugo, ti svoji moji saradnici, oni osjećaju, kako da kažem, zadovoljstvo što sam ja tamo. Tu je malo i humora, malo i znanja, malo i prenošenja, znanja s jednih na drugi, tako dalje. Mislim, to je nešto, mislim da taj posao treba tako da se radi. Dosta je bilo situacija 90. godina kada sam ja morao da šaljem pacijente u apoteku, kažem, vidite, kupite konac, vidite, kupite. Mislim, bilo je obračuno na splavima 90. godine, radim u urgentnom centru, on došao sa 5 metaka i došla njegova banda i kaže, doktore, ubiću te ako ne preživi, a on je već ušao mrtav. A ja moram da kažem, idi u apoteku, kupi konac i kupi gazu, pošto mi to nemamo u kliničkom centru. Kao što neka ja ću. Pa, mislim, naravno, i toga je bilo, stvarno je bilo, ljudi ne veruju da to sada, a to je stvarno bilo tako.
i ne povratilo se to vreme. I kad pitaju ljudi da li je sada bolje, sa te strane je bolje i dalje je teško, naravno, ali bolje. Ali to je bila katastrofalna situacija 90-ih. Ja sam odrastao u tome. A koja je bila najopasnija situacija? Ili u kliničkom čuli smo za onu bombu? Pa, mislim, ne bi ja to da... da ne znam nešto o brojima, ali 94. godine je bila interesantna situacija, ja sam po definiciji avanturista negde, mislim, i daj, glupo je to da kažem, ali volao sam, imao sam neke velike četiri želje u životu, jedna je bila da skočim iz aviona, skočio sam, jedna je bila predrim Atlantik i to sam uradio, jedna je bila da se spustim iz Amazon i to sam radio i da budem ratni hirurg. I bio sam ratni hirurg, evo sad ta zemlja ponovo ovih dana je u centru pažnje Sudan, Južni Sudan. Ja sam 94. godine, 93. mi se rodio sin, da nije te bila situacija, vjerojatno bi ostao sa tim ljudima da živim i dalje, ali bile, mnogi vjerojatno znaju, NPA se zove Norwegian People's Aid, zeleni krst, onako veliki, to je jedna od najvećih humanitarnih organizacija na svetu, ja sam ih mnogo voleo, mislim, zavoleo, ali su mi rekli, kaže, meni je tada bila plata u urgentnom centru 4 marke, znači, ustanem ujutru i plim pratu 4 marke, a uveče je 2, pošto je inflacija jako velika. A nisu bile pare motiv primarni. Zvali su mi rekli, hoćeš li da budeš doktor u Južnom Sudanu? Južni Sudan je zemlja koja će da se odcepi od Sudana i danas je posebna zemlja. Rekao, hoćeš da ne? Tad nije bilo interneta, nije bilo sada da saznaš ti gde ideš. Ja odem, bila je ovde u internacionalnoj brigadi u Kraljice natre sad ulice, i ode kod Norvežana, on kaže, šta ste vi? Ja kažem, ja sam opšte hirurg. Gde? U urgentnom centru. U urgentnu hirurgiju? Super. Hoćete na u Južni Sudan? Hoću. Koliko je plata? 4400 dolara. Čoveč. A nisam razmišljao ja tada o novcu, nego je to bilo, to oni su rekli, ok, sutradan, evo karta, Swissair prva klasa, ideš u Nairobi, ideš, ja sam tada bio novinar, između ostalog, uzeo sam kameru profesionalno i ta reportaža je o kojoj sada pričam i objavljena na BBC u Channel 4. Znači, ne pričamo sada o nečemu što je možda bilo. Ja odem tamo, prvo mi je obaran avion kojim sam letao iz Nairobija za Južni Sudan. Pilot slomio nogu, avion slomio krilo, slećem, odmah carski rez. Ja idem tamo, nisam nikada radio carski rez u životu, nisam ginekolog, samo sam gledao kako moji ženi radi carski rez. I to je sve. 8 žene umrlo pre toga jer nije imao ko da uradi. Ja to uradim. Kako, nemojte da me pitate, 50 stepeni temperatura, padaju bombe, šator, nema asistenata, nema kolega koje mogu da pitam, nema nikoga. Tamo je neki doktor epidemiolog, ja se vraćam u kamp, mrtav, umoran, posle dugotrajnog puta, pitam kako važno neko sam pesom, kaže ja hitno u džip, vraćam se nazad, dođem, vidim žena u redu, vraćam se nazad, kažem, šta ti je bre sve u redu? Pa kaže, rekao sam mi da je šta je to? Pa kaže, to je okej, to je u redu, na našem jeziku je sve u redu. E tako sam bio dočekan tamo, onda sam dobio, eto, udovi denijskog konja preko ratnih rana, preko ranjenika, preko ne znam šta, sam rekao, dajte mi bre taj Norvežanin profesor koji je radio pre mene, da se vidim sa njim. Pa kaže, nemamo, on je poginuo, imamo njegov dnevnik. Znači, ja sam bio tamo stvarno sam, bio sam 6 nedelja umjesto 6 meseci koliko sam sklopio ugovor. Jednog dana sam dobio bebu da operiš i pošto to ne znam da radim, ja sam tu bebu stavio u kola i otišao sa vozačem u Ugandu, u misionarsku italijansku bolnicu. I ostavio to dete tamo, prespavao. Suština toga je da su Francuzi, ako ste čuli, nekada je bio nekada film Šakal se zvao, to je bio francuski državni neprijatelj broj 1, on je živao u Južnom Sudanu. I oni su nas bombardovali normalno svaki dan Antonovima, otvaraju gepek od aviona i bacaju ručnu granatu, one nikad ne padnu gde treba i mi prestanemo se plašimo. Tada kada sam ja tu bebu odveo u Ugandu, Francuzi su izručili tog Šakala, francuskog državnog neprijatelja broj 1 Francuskoj, Sudanci, dobili
4 nadzvučna aviona, Miraže ili kako se već zovu, i došli i bombardovali bolnicu i sve ono gde sam ja radio tog dana. Ja se vraćam posle 24 sata, spaljeno, mnogi ne preživeli, mnogi neki preživeli itd. I dolazim i postao sam 6 nedelja umjesto 6 meseci. Da sam mogao i da nisam imao tada malo dete, koje danas ima 30 godina, ja bi ostao da živim sa tim ljudima. To su najčudniji ljudi na svetu. Ako je neko čitao stripove, vi ste sad mladi, pa ne znam da ste čitali stripove uopšte, ali Korto Malteze, svi za jednog, jedan za sve. Znači, Irac pije sva alkoholna pića pred sobom, skinuo mantiju, bio, prevodio njih iz paganstva u hrišćanstvo, pravi ovaj, sa njima kalkulacije gde će da rade, šta će da rade. Norvežanin, pilot koji kaže, ja ceo život vozim Oslo, Tokio, Jumbo Jet, što je to dosadno, ovde uvodim mali avion pa se njima zabodem. Ovo. Znači, ljudi koji su ludilo, koliko su dobri u svom poslu, niko nije tamo zbog para. Medicinske sestre, doktori, tako da, koji su bili sa mnom, ja bi ostao s njima da živim. Bez obzira na novac. Bilo kakav. U takvom okruženju. U takvom okruženju. Jer to su ljudi koji se redko sreću na svetu i u životu, kojima stvarno materijalno, pričamo o biznis pričama, ali stvarno materijalno uopšte nije bitno. Norvežanin, mi smo imali anestezijologa, on je bio anestetičar, on je nosio flašu sa kiseonikom, trčao jedan od drugog, davao anesteziju ljudima razno za ruku, za nogu, za glavu, za taske rez, za ovo, za ono, potpuno ludilo. Kad vi shvatite, živite s takvim ljudima koji su toliko posvećeni poslu, kažete, stvarno shvatite da nekada materijalno uopšte nije bitno. Ja bi ostao sa tim ljudima da se nije desio, je to taj incident koji sam ja preživao, mnogi nisu. Ja sam napravio tu reportažu. Došao je u stvari, kad sam odlazio, novinar BBC-a i rekao je, kaže, jo, kaže, ti imaš profesionalnu kameru, ja imam kameru 109, kaže, imaš profesionalnu kameru, daj ti meni tvoje filmove. Ma nemoj, može, ali ajmo zajedno da pravimo reportažu. I imam dvojezičnu koja obavlja na Channel 4-u, znači Sudan zaboravljeni rat se zove, ona je obavljena ovde više puta i tamo i ovde. Ja sam negde, da kažem, autor toga i ponosan na to što sam ipak negde nešto ostavio trag iza sebe. Znači, nije sad ovo priča koju ja pričam, ali, eto, izmišljeno. Ne, to je istinita priča. Nije ribolovačka priča. Nije ribolovačka priča. Imam ja još tih priča i sa naše teritorije, između ostalog, mislim. A zanimljivo, gde tu prestaje strah? Ili uopšte prestaje strah? To je strah u kontinuitetu, ta granica između straha i... Meni je glupo da kažem, ne plašim se. Mislim, strah je jedna normalna pojava, znači sad kad onako bi se negde sago da popijem vodu, a žaba iskuči ispred mene, bi se uplašio, naravno bi rekao, ona krekne, ja tap, ali strah u smislu kao sad šta ću ja da uradim, nešto, nemam tu vrstu straha. A to proračun... Pretencijozno je da kažem, sramota me da kažem, jer to onda zvuči kao da je ne znam šta. Nemam, evo, vraćam se na situaciju 90. godina. Radio sam paralelo i u Studiju B i ovamo opet. I radio sam reportaž za Studiju B, tada je počeo rat u Hercegovini. Počinjao rat. Moj, sada pokojni prijatelj, Peca Dobrohodov, za koga ste možda čuli, on je čuveni autotrkač bio ovde, a bio je snimatelj na Studiju B. Ja dobijem zadatak u Studiju B da snimim reportažu o Simi Miloševiću, institutu u Herceg Novom. 26. januara sa svojom majkom krećem, 80. sam išao u vojsku, pa 80. i neko, krećem sa majkom dole da živimo saobraćajnu nesreću. Ja slomim grudnu kost, ona slomi nogu i tako dalje, već 90. neka godina, loša situacija u Srbiji i Hrvatske i tako dalje, a ja sam u Trebinju služio vojsku. Ja odlazim tamo, sad da malo ubrzam tu celu priču, ti Trebinci mi se nađu u najvećoj mogućoj, da kažem, neki Resul Begovići koji su bili muslimani, koji su živjeli tada u Trebinju i tako dalje, nađu mi se jer sam služio tamo vojsku, i učini mi sve što je moguće, mi se vratimo nazad, neki policajac mi spasi auto koje je izvuku iz ambisa i tako dalje. Prođe nekoliko godina, ja odlazim i snimam reportažu u Herceg Novom.
čuveni neki Vučurović koji je tamo bio predsjednik opštine, priča o Trebinje, kaže, mogu ja s vama u Trebinje? Kaže, što? Počeo rat. Preko ću da snimim reportažu, da se nekako odužim tom Trebinju. Kaže, posliju vozača sutra, ako ne gađaju ovaj, Hrvati, u tom trenutku bio neki brisani prostor. Ja se pitam, šta mi je trebalo u životu? Peto, ćeš sa mnom moću. Krećemo, brisani prostor, vozač priča, kaže, ako čujete granatu da ono pišti preko vas, nemojte se bojite, to negde ide tamo, a on koji ne daj Bože, neće ni da čujete. Dolazimo u Trebinje, padaju granate, pištu iznad nas. Ja srećem tog policajca, pištu, kažem, pa nisam ga vidio 10 godina, kaže, evo ti ga ovde u kolima na tom brisanom prostoru. Šta ćeš ti ovde, Zorić? Preko, ja sam novinar, došao da snimim, malo se odužim Trebinju. Kaže, vidimo se večeras, ako to bude u redu, ja idem u akciju, ne znam ovo. Znači, padaju granate, padaju zgrade, katastrofa na našim vestima, nema na, ovaj, nijedna vest o tom ratu koji postoji. Dolazim i kažem, gospođo Fato, ta, koja mi je tada pomagala, da su Blegović, šta nam se radi? Pa kaže, moji su, kaže, ovaj, moji su deca, kaže, dobrovoljci na srpskoj strani, a Šešelji nas teraju odavde, mi smo najstarije porodice u Trebinju. Ja to sve snimim, pa odem snimim u Bileći i Arkanove dobrovoljci, pa snimim sve živo, dođem ovde, pustim to, pa ja ne znam kako sam živost. Koja sam dobijao sve pretnje. Ko sam ja da to puštam? Ja sam, bre, nisam ja novinar, ja sam doktor, ja sam ovo, ja sam ono. Ali ja to imam zabeleženo. Ko će to zna? Ne pričam ja sad ovo, zato što to nije bilo tako. Bilo tako. Hoću kažem, teralo me nešto, a sad pričamo o to, apropo straha. Da li je to bio tada strah? Pa naravno, bio neki strah, ali čovjek, ne znam ja, ne razmišljao o strahu. Nisam ja razmišljao o strahu kad sam 2015. steo u jedrilicu od 15 metara da predim Atlantik. I imao tada mnogo toga. A šta je tu sad ludost? Ludost, šta je tu avantura? Imate dete tada, ženu, idete u Sudan, ratno stanje, padaju bombe. Je li to ludost ili je to... Ma ne mislim da je ludost. Ja mislim, mislim, možda i jeste, ne znam, to neko treba da mi kaže. Mislim, to ne mogu ja to da kažem. Ovaj, mi je bilo žao da nisam tako živeo. Ovaj, mislim, čovjek mora da ima tu... Mora da ima taj neki deo da bi voleo ovaj drugi deo. Kako da kažem. Rekli ste, nema kalkulacije, život je pa, rulet. Da, da. I siguran sam u to i dalje. U stvari, čovjek treba da voli život. Ako voli život, onda će da voli sve što mu se dešava. Ako kalkuliše, ide samo da se penje po jednu stepenicu gore, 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 gore. Mislim da je to suviše ziheraški. Mislim da tada nema izazova u životu. Mislim da čovjek treba da bude ispravan i prema prijateljstvu, i prema ljubavi, i prema poslu, i prema onome što radi, i prema onome što voli. Ako se ne odredi na taj način, on će imati i neki uobičajen život. No, mislim, bez veze, kako da kažem. Ja to ne mogu da shvatim. Moraš da voliš prirodu ako voliš prirodu. Moraš da voliš ljude ako voliš ljude. Moraš da voliš decu da bi bio pedijatar. Pa ne moraš da voliš, mislim, znate, meni strašno mi kad se dešavaju neke stvari, čekaju moje struci, slušam ovog nesrećnog Nestorovića, profesora, mislim, nema bitno sad, kaže ili nema pomiješi me. Pa ja ne mogu da verujem što čovjek priča, čovjeka znam, ja čovjeka znam, on je meni bio, što bi rekli, on je stariji od mene nekoliko godina, ne mogu da je bio demonstrator ili asistent ili ne znam šta ovo. Ja danas kad vidim njega na televiziji, ja se osjećam kao na svadbi kad biste ustavno nakipijani svati, znate će bubin neku glupost, pa vas već sramota pre nego što je progovorio. On lupa gluposti, on priča gluposti. Mislim, kako može da priča čovjek onakve stvari kakve priča? Naprimjer, o vakcinaciji, on prodaje sad neke suvenire, štampa, knjige, radi sve ono što ne bi čovjek očekivao ako si ti položio Hipokrata u zakletvu i rekao, ja ću da radim za dobrobit nekih ljudi. Pa radi onda za dobrobit nekih ljudi. Nemoj da radiš ono što radiš. Mislim, ali... Šta ću ja sad, mislim? Izvinjavam se, malo ste mi izveli. Osjećam se suviše slobodno i lepo ovde u ovoj priči. Pa da ne pomenem, da ne pomenem i ovakvu stvar između ostalog, mislim. Znaš, ako si rekao, daj da radim pravu stvar jer sam humana osoba, pa svi mi grešimo, pa ja grešim, naravno, svi grešimo. Mislim, znate, kao ja sam begreš, nisam. A to je isplivalo, baš pre nije bilo takvih situacija, ali za vreme pandemije takve stvari su isplivale i
Mislim da smo tu imali prilike da vidimo i dosta stvari. Kako da ne. Pa gledajte, evo ja na primjer imam 40 i nešto zaposlenih. Znači stvarno niko, srećom jer trajalo kao mort sezona, što bi rekli, skroz jedno 2-3 mjeseca koliko je trajalo. Stvarno niko nikad nije, ja sam rekao ljudima, ja sam došao, to je ono što kaže baš ledeni breg pa se topi. Niko nikada, nismo imali posla, nismo mogli ljudi da putuju, nismo mogli da dođu, ali svi su, koliko god sam ja mogao, primili platu koju su imali. Možda nijansu manje. Da je trajalo 2-3 mjeseca, ja bih morao polako da krenem da kažem izvinite, ne mogu. Ali stvarno, ne dešava mi se da sam nekoga otpustio, rekao višak, ne znam, ovo. Mislim, to su ljudi koje ja mnogo volim, ne zaposlim. Mislim, to je ono što me hrani u mom poslu, a to je da stvarno nikada nisam poslovao, da kažem, sa te strane, da kažem, ok, ovo sad može, a ovo ne može, ovo mi je višak, ovo mi treba, ovo mi ne treba, sad ću da napravim redukciju, da otpustim ove ljude ili da ne znam šta uradim. Svi su pažljivo birani, svima sam član porodice ili oni meni, o svima razmišljam. Kako ste našli te ljude? To je arhaično, to nije, to, sigurno to više, to je nemoguće tako raditi više. I mi polako iščezavamo. Svestan sam ja toga da ovo nije, da nije moguće održati. Renesansni ljudi ili? Pa da, da nije moguće održati taj tip stvari. Siguran sam da nije moguće i u redu je što nije moguće. Ali ja prosto, eto, ja bi bio ovaj mohikanac, što kažu, i dalje. A kad ste krenuli, sami ste radili, vi i brat ste bili tu zaduženi i sad zanima me onaj trenutak kada ste krenuli da zapošljavate, da širite to, kako ste našli te prve lekare, ko su bili prvi zaposleni i koliko vremena trebalo da prođe da biste vi zaposlili nekog? Pa mnogo vremena je trebalo da prođe zato što prosto te ljude, ajde mi koji smo bili pioniri u redu, pa onda trebalo njih ubediti da može od toga da se živi i da se radi. Pa su onda oni videli, evo ja sećam na primjer prvog aparata za anesteziju. Prvi aparat za anesteziju bila neka firma, zvala se Sutjesk. Ta firma je u principu opsluživala celu bivšu Jugoslaviju. I mi smo tada, na primjer, kupili 5 aparata za anesteziju i polako sastavili od 5 jedan. Što danas to ne možete da uradite, bora da ima, kupite auto, broj šasije, broj motora, broj ovoga, broj onoga. Mi smo sastavili od 5 aparata jedan. Ja, aparat za liposukciju, liftom, guran u 3. sprat, a ovaj kaže, komšija, to neki, je to nova neka kaca za kupus, šta je ovo? Mi nismo nikad videli ovo, šta je? On aparat za liposukciju. A danas sve mora da ima, atest mora da ima ovo. E tako bilo se doktorima. Ma daj, aj doću ja popodne, ti pomognem, znaš, pa daj mi 100 maraka i ne znam čega, ono i zdravo. A da ti ubediš, kažeš, daj otkaz tamo i dođi ovamo, pa nema šanse. Nemoguće misije. Nemoguće misije. Da bi danas, samo ako nije u nastavi, da bi danas to već bilo stvarno daleko drugačije i danas bi bilo, danas je to već moguće. Danas već imam ja kolege, poštovane, ugledne profesore, velike imena i u svetskom smislu i ovako koji su rekli, pa neću više da radim u kliničkom centru. Prosto ne mogu da garantujem pacijentu kvalitet. Ne uspeh, nego kvalitet. Zanimljiva je situacija za određivanje te prve cene. Kako ste određivali te prve cene na konto automehaničara kod kog ste išli? Koliko materijala toliko ruke. To je bilo meni mnogo simpatično, to nekad neću zaboraviti. Ja sam bio student i brat mi otišao na neki kongres i ja rekao roditeljima, sad smo prodali neki stereo, idem da kupim auto na ovaj pijaci. Šta kupiš? Renault 4. Vjerojatno većina koji slušaju ovo, ako su mladi ljudi, ne znam ko je Renault 4, mislim šta je Renault 4 od automobila, ali ispod 1000 maraka, to je, ajde sad usim u stanima 1000 eura. Kupim ja auto, donesem, popravim sve u redu, stalno se kvario. Ali najviše se kvario kad sam hteo da odem na doček nove godine, na žurku, na sastanak s devojkom. E, tad je namerno se kvario. Imao sam majstora koji je dolazio, koji mi je izlazio u susret i stalno je pričao, ma to su svećice, to je kao pluća, ti si doktor, sad to će lakše da shvatiš. Barem to karburator, to je kao srce, to ti razumeš. Ono, koliko da plati, koliko materije? Pa kaže, neću te naplaćujem, koliko materije, toliko ruke, najminimalnije. I prođe sad ne znam koliko godina, mi počnemo se bavimo, pa on pošalje neku ženu, ne znam, prijateljicu, svastiku, kaže,
E sad kaže, ovo i ona bi silikone malo da poveća grudi. Koliko će to da košta? Pre koliko materijal, toliko ruke. Došlo je mojih 5 minuta na izlog. Čuješ? Ma nemoj! E tad je bio taj materijal jako skup. Danas nije, danas je su ruke dosta skuplje, ali to mi je ostalo, to neću nikad zaboraviti, stvarno. Jednostavna računica. Jednostavna računica. Pa i danas majstori najviše vole to, koliko materijal, toliko ruke. E danas je više, danas majstori bilo kog profila iščezavaju strašno. Ne kod nas, nego vidite i sami, restorani nemaju kuvare, firme nemaju molere ili keramičare. Mislim, prosto ljudi koji se bave i koji rade rukama svojim, polako iščezavaju. Mi krivi takvi, zbog toga to je prosto tako. Mislim da svet ide u tom nekom smeru koji mi ne možemo da zaustavimo, to je tako. A šta ste im govorili kad su tražili džabe? Ja sam poznat, radite meni džabe. To sam najviše voleo. I onda to su mi kolege kritikovale tog tipa kao, znate, kad dođe tako neka pacijentka pa kaže, znate, ja sam poznata, meni bi trebalo za džabe da radite. Tako sam najviše voleo. Kažem, pa super, ja ću vas da radim za duplo skuplje. Kaže, pa što? Pa rekao, čekajte, ako omanem kod vas, svi će da znaju. Znači, mnogo veća hipoteka, mnogo veća odgovornost da radim vas nego nekoga NN. Ako kod nekoga omanem, nema problema, dogovorit ćemo se. Ako kod vas, znači svi, prema tome duplo skuplje. I onda odu na to neko drugo mesto, dešavalo se, bude sve u redu, dešavalo se, vrate, pa kažu, jao, pogrešili smo. Jer stvarno smo se ipak trudili da uvek uradimo, da ne pređemo onu neku granicu. Ta granica se lako prelazi. A mnogo puta, evo na kongresu u Americi mi se desilo, znači ono što se, i ja to stalno pričam, ono što se porodi u Americi, to dođe u Srbiju, to mislim, ne možemo mi to da eskiviramo, to je prosto tako. Ali sedim sa čuvenim američkim plaćenim hirurgom, čija žena uradila lifting. I ovako, kao kineski, ovako. Ja sam radio lifting. Evo. Kod koga ste radili? Kod mojih, koje sam ja učio. Ili kod konkurencije. Da, nisam. Ali evo, doći me na to. I ja ga pitam, reko, izvinite, kolega, popio čašu dve vina, kažem, kolega, malo žena pretegnuta i to. On kaže, što, tako treba? Kako tako treba? Znači, oni, tamo je, prosto škola je takva da se zna da ste tamo dali ogromne pare za operaciju. Oni, stomatolozi, ova boja, A1, ja je zovem, znači, ako si dao za zube 20.000, mora da se vidi da su to veštački zubi. Da si dao 20.000. Ako je lifting, mora se vidi da si dao 50.000, da bude ovako. A ja bih da to bude prirodno. Meni kažu, ljudi kaže, jao, pa tebi se ništa ne vidi. I kažu, čekaj, pa ja nisam hteo da budem neuspeli 30-godišnjak. Ja sam hteo da budem zadovoljni 60-godišnjak. I kaže, evo ima 6 banki i više, izgleda solidno. A ne, ima 30 godina, zateknuto sve. I ovde rezovi. Ja mislim da tako treba. I otiću i u penziju i na, verovatno onaj svet sa tim razmišljanjem. Ja mislim da ne treba preterivati, a treba čovek ako je moguće da sebi dozvoli da bude zadovoljan. Jer mi živimo, ja kažem pacijentima, mi živimo od zadovoljnih pacijenata. Meni trebaju zadovoljni ljudi. To jeste možda bez veze zvuči, ali verujte mi, ja sam to video i napisao u knjizi kako izgledala moja operacija od Aduša i radio sam je. Mogu ljudi pričati šta hoće, ali mi svi volimo da budemo zadovoljni sobom. I kada u jednom trenutku ustanete i pogledate sebe i kažete, ok, vidi, izgledam bolje ako sam izgledao prošle godine, to je dosta, to je u redu. To je dovoljno. Kao što ja sam bio, na primjer, predsednik jugoslovenskog nekad udruženja za lečenje, hiruško lečenje gojaznosti. Dođu ljudi i uveo sam metodu koja je neki intragastrični balon, proguta čovjek balon, taj balon bućka u želucu, šalje signal mozgu da je želudac pun, čovjek koji je muka, ne jede i normalan čovjek skine 20-30 kila za godinu dana. Stavio sam do sada 500 balona. Radim to 20 i nešto godina. I opet dođu ljudi i kažu, doktore, kaže, nemate pojma. Ja ništa ne jedem. Ništa. Ne znam zašto je ovako. Čovjeku postane posle određenog broja godina malo muka. Znate šta?
Znate, ljudi kada žive saobraćaju nesreću, slome vilicu. Znate kako se leči prelom vilica? Kako? Veže se žicom gornje za donje, ovako. I 6 nedelja ili 8 nedelja je vezana. Svi su oslabili, bili mršavi ili debeli. Jer ne mogu s vama kući, gledam šta jedete. Prema tome, ne znam koga lažete. Meni ne trebaju nezdovoljni. Ne trebaju mi. Znači, sigurno lažete ili mene ili sebe. Ako vi dobijete balon koji trećinu želudca ispunjava, šalje signal mozgu da je želudac pun, nemoguće je, ali žena jede čokoladu, muškarac pije viski ili ne znam šta, ili pivo ili ovo ono, naravno da možete, ali meni ne trebaju nezdovoljni pacijenti, nemojte lažete ili meni ili sebe. To je prosto glupo. Kažu oni kao, ja, pa ne znam od čega je. I kažu, gledajte, pa pili smo, mislim, znate koji su to fenomeni? Ja ne znam da je to srpski mentalitet. Ja stojim u apoteci i kaže žena, kaže, kupila sam, kaže, one tablete za mršavljanje ili čaj. I kaže apotekarica, i? Kaže, bila sam 10 dana. Pa si oslabila? Pa kaže, nisam. Pa šta ćeš sad? Pa kaže, sad ću duplo da pijem. Poduplaj samo. I sve vam govori o našem mentalitetu. To stvarno nije normalno. Ne može, kao što su ove neke suplementi, kaže, pite ovo, oslabite 7 kila pred novu godinu ili pred svadbu ili pred ne znam šta ono. To je najgluplja stvar na svetu. Oslabite 7, dobijete 10, oslabite 10, dobijete 20, oslabite 20, dobijete... Ne može. Normalno fiziološko slabljenje se zove pola kile nedeljno. Koliko je to? Koliko ima godina nedelja? 52. To je 26 kila. Vi kad vidite nekog bez 26 kila, kažete, ovo se razbora, šta mu je? I kažem ljudima, molim vas, niste dobili ovo preko noći. Ne možete da izgubite preko noći. Ajde zajedno da sarađujemo, da izgubite 26 kila za godinu dana. Pa držite još godinu dana, pa onda kažete sebi, vidi kako lepo izgledam, vidi kako garderobu nosim, i onda dobijete zadovoljnog pacijenta koji će kod vas da dođe za neku drugu operaciju, jer vam veruje. A ne da verujete nekim ljudima koji se pojavili na televiziji i rekli, kupi ovo, kupi ovo, kupi ovo. Nema lakog uspeha. Ni u jednom poslu, ni u medicini, pa ni u čemu. Ni u ljubavi, ni u životu, ni u braku, ni u čemu nema brzih uspeha, to su sve... Iako ljudi vole i prečice i brze uspehe... Naravno, nemoguće. A s kojim profilom ličnosti je najteže ili profilom klijenata je bilo najteže raditi? Ili nemoguće možda, ako je bilo i toga? Pa, ja verujem da ima, ali... Ma nemam pojma. Mislim, prvo, ne verujem u horoskop, a ja sam ovan. A karakteristika bi trebala mog znaka da bude najviše ono kad mi neko kaže, evo je nemoguće, nemoj da radiš. A jel? E, sad ćeš da vidiš. I ja sam tako išao. Znači, najviše volim te neke klijente koji su rekli, ja sam nerešiv slučaj. Ja onda stvarno sve dam da im pomognem. Prosto ti neki izazovi i sad ne bi mogu da izdvojim sad neku kategoriju. Naravno, razlikujete. Imate ljudi koji su adikti, na primjer, koji su moram da kažem, na primjer, ljudi koji su zavisnici od nečega. Pa da ne govorim. Znate, u Americi su, na primjer, sada, ono što ja pričam, posle ljudi smeju, kaže, u modi su klinike za odvikavanje od zdravog života. Kažu, šta je to? To je to, kažete ljudima, zdravo je otrčite 5 km. Ali 50 km je 10 puta zdravije. On trči 50 km, izezne kukove, srce, nešto, kičmu i tako dalje. Zdravije da pije litar vode, ali 10 litara vode, 10 puta zdravije, pa onda bubrez istradio i bilo što drugo. Znači, to su ljudi koji sebi ufiksiraju da oni znaju bolje od svih ostalih šta treba da se radi, a šta ne. Sa njima je najteže. I njih ima sve više. Pošto oni slušaju ili čitaju ili ne znam, to su verovatno, društvene mreže su tome dosta krive. Po znacima navoda. One su mnogo, da kažem, mnoge stvari smo mi saznali i mnoge se ljudi reša, ali to ono smešno, što kažu ljudi, ako se rečite preko Google-a, tražite drugo mišljenje na Yahoo, nemojte da vidite kod doktora. Mislim, to je stvarno negde istina, jer ljudi danas misle da sve znaju o tome što će se informisati preko društvenih mreža. To jeste nama mnogo pomoglo da pacijente kanališemo negde i da oni dođu sa nekom svojom otprilike željom. Ali kad dođete već i platite pregled od mene, ćutite, pustite, kažete mi želju, pustite mene dalje.
da vam... Ali, doktore, ja znam. Mislim da bi trebalo da se držimo od toga, da ne slušamo mi pacijente, nego da im u principu stvarno damo, da kažem, prečicu do uspeha. Jer ipak oni daju nam poverenje, daju nam novac, daju nam sve. Treba da ih poštujemo. Ja bih volao da neki način apelujem na sve kolege koji se bave ovim poslom. Ovde, u nekim drugim zemljama je zakon. Ovaj tu. Kao što je, na primjer, u Švajcarskoj sve regulisano, nama je mnogo pacijenta iz Švajcarske. Zašto? Usuđujem se da kažem da oni tamo nemaju dobru estetsku hirurgiju. Jer je tamo sve zakonom toliko regulisano da vi ne možete dobiti dobar estetski zahvat, jer svi to rade, ono što moraju da rade, urade preko svog osiguranja, ono što treba da rade, da bi došli do te nijanse estetike koja je toliko negde uređena da jako često ima. Ili ja ne razumem naše pacijente koji sad im ovde idu u Tursku. Šta ćete pre ljudi? A što je, leftinije ili? Ma nije. Da bi dobili pandana mog, koji radi 30 godina, to je tri puta skuplje u Turskoj. Ali imate mnogo jeftinije nego što imate prosječno ovde u Beogradu. I tamo vas dočeka na aerodromu neko ko priča srpski, kaže dobar dan, kako ste, odvede vas, uradimo operaciju. Tamo ima samo u Istanbulu 600 ustanova za transplantaciju kose, koje će danas da vam urade transplantaciju jeftino, sutra će da nestanu. Čekajte, ja ako kažem imate 1000 transplantata, dobit ćete 1100. Ako dobite 900, ja ću vam vratim pare. Tu sam, radim 33 godine, neću nigde da pobegnem. Tamo ne znate ko vam radi, ne znam što idu tamo. Odoše svi tamo rade noseve, rade ne znam šta, radile ne znam ko, neke naše zvezde, ovo ono. Nekim je uspešno, ali mnogima nije. A ti kojima nije, oni neće se javiti da kažu, izvinite, tamo sam loše prošao. Nije mi jasno. Pod jedan mi nije jasno naš zakonodavac, jer kod nas dolaze Turci ili Brazilci ili ne znam koji operišu. Pa što ja ne mogu da odem u Brazil da operišem? Znam ja da operišem Brazilci ili Turke. Zabranjeno. A koji zakon vama zabranjuje? Srpski zakon? Ne, srpski, nego ja ne mogu da odem nigde. I njima zabranjuje zakon. Znači, naš zakon srpski zabranjuje Turcima i Brazilcima dođu ovde operišu. Pa ih imate operišu koliko hoće. A naši ljudi se pale po znacima navoda na strance, pa u redu. Pa ja nikad ne bi otišao se operišem nekoga ko živi od mene 20.000 km daleko. Da ne mogu sutra da ga pitam, izvini, što mi je ovako? Što mi je da ona? Ga jurim sutra. Da ga jurim sutra. Ili da jurim, možda da mu se zahvalim što fali, ajmo na ručak u Maderu, mislim, nije bitno. Znači, to kod nas ne postoji, ne znamo dakle naša neka opsednutost nekim strancima koji to nešto rade bolje. Stvarno nije tako. A ti stranci meni žao, koji dolaze ovde? Nije meni to, imam ja dovoljno posla, nego žao. A ti stranci koji dolaze ovde, je li to naša dijaspora, gastarbajteri ili... Ne, ovi koji operišu misli ili ovi ne, koji... Ne, ovi koji rade ovde. Ovi koji rade. Pa ima tu, naravno, ima tu dijaspore naše, naravno, i to tako krene. I to tako krene i onda počnu dolaze njihovi prijatelji, pa prijatelji njihovi prijatelji i tako dalje. Pre jedno 10 godina, sad evo da otkrijem još jednu možda moju malu, a je tajna, mislim, bez veze, znaju to ljudi, naravno to je sve na mrežama, krenu neki kongres u Švajcarsku. I vidim kolege, kuku aktentašne, nose botokse i hialurone, jure se sa pacijentima u vikendicama pored Ciriha gore i daju to, dampinguju cene. I kažem, ljudi, pa ne može brojaca Lukas dode da drži koncert u Cirihu da ne plati porez, pa Švajcarska ozbiljna zemlja. Pa ne može, ili lupam, nije bitno ko, znači porez je porez, ne može da se radi tamo i neki od njih uhapšeni, proterani, ne znam ono. Mene sramota od toga što su ti ljudi radili. Moje kolege odavde išli tamo, davali oglas i dampingovali ceni i radili to u pola ceni ili ne znam šta već ono. Pa čekaj, već Švajcarska ozbiljna zemlja, mora daš bre, da platiš porez. Tako? Tako. I ja onda te godine zakupim park Hyatt hotel i posle ne znam koja drugi, kažem, besplatni pregledi doktora Torića u Cirihu tad i tad. I to radim 2-3 puta godišnje. Oni ljudi padnu u mesto i kažu, kako ste došli? Pa besplatno, bova. Pa čekajte, ljudi, ja vas poštujem, hvala vam. Ja živim od vas. Hvala vama na poverenje. Evo, ja sam došao, ja ću pregledam besplatno, sve ću da uradim što treba, da ću vam popust, ako treba, dođite samo da se operište ovde ili da vam ja dam svoje mišljenje. Ja mislim da to tako treba. Pa moramo i da napravimo neki iskorak prema njima,
Pa nisu oni, ne znam šta, mislim, roba koju ćemo mi da zloupotrebljavamo. I ja to radim, i radim to sa velikim zadovoljstvom, godinama već, stvarno, odem i oni su ljudi oduševljeni, sad su društvene mreže, mislim, tad nije bilo, jel? Ja sam to počeo da radim. Ali ovaj, sad su društvene mreže tu i to je sve mnogo lakše. I oni vole da ja dođem i ja odlazim vrlo, vrlo rado. Ali može Srbija kao Srbija da iskoristi tu i razvojnu šancu i tu granu medicine, to što su Turci uradili, da napravimo ovde u Srbiji? Da ljudi iz inostranstva dolaze ovde, da rade od tih zahvata pa do ostalih? Gledajte, Srbija tu negde generalno ima, ima ovaj, da kažem, benefita. Ja to što radim, ja od tih ljudi plaćam porez. Svaki te pacijent koji dođe, on je ubeležen. Da sama država kao država to negde ovaj, potencijer i uradi, ima korist? Ne. Niti ona ima interesovanja, to je nekada bilo, to je nekada mogu bude neki banjski turizam, to je sve privatizovano sada, to je sve rukama. Ali ne država kao država, nego da se neguje to preduzetništvo, da ima više Colića, više klinika, i da stranci dolaze kod nas, kao što idu u Tursku, kao što naši ljudi idu u Tursku i tamo ostavljaju pare, da stranci dolaze nama da ostavljaju pare ovde. Ja bih voleo, stvarno bih voleo, stvarno, i mislim, živim za to. Ako država ima interes da tako nešto uradi, naravno, mi ćemo svi obe ručke da prihvatimo ovaj, da se time bavimo. Ali ja se opet vraćam na to, znate, kod mene, na primjer, ja sećam, opet se vratim na te neke godine kako je počelo, i iz toga uvek izvučemo pouku što bi moglo. Dolazi kod mene, na primjer, ovaj, inspekcija. Ej, dolazi sad, vidi, meni nije prijatno. Kaže ona, doktore, ste vi uplašili? Reku, jesam. Pa što ste uplašili? Preko, ja ne znam što ste došli, vi ste izvukli legitimaciju inspekcija, ja sam siguran da niste došli mi date neku medalju ili nagradu i da me pohvalite, nego došli da nešto me kaznite, jel? Pa kaže, jeste. Reku, mogu vas nešto zamolim? A kaže, šta? Evo, ja ću stavim masku, kapu, uzem nož u ruke, a vi se skinete goli i legnete na operacioni sto. To je moj posao. I vi ne znate što ja vama prilazim s nožem. Hoće se uplašite? Ona kaže, pa hoću. Kako to samo pričate? Preko, tako, ja se plašim nepoznatog. Ja ne znam što ste došli kod mene. Samo znam da ste došli i me kaznite. Evo, ja sad idem prema vama, sa nožima, vi ne znate šta ću vam raditi. Ja ću vas ulepšam, ali nešto ću da sečem. Ja se plašite, plašim se. Ajmo tako da razgovaramo. Znači, doćete nekada da malo razmenimo i da uključimo jedne u druge nešto pozitivno. Reko, što ne idete kod onih koji operišu u podrumima i garažama? Pa kaže, kod njih ne možemo da idemo, oni nisu prijavljeni. Mi možemo da idemo samo kod onih koji su prijavljeni. Vi ste prijavljeni i kod vas dolazimo. A oni što operišu u podrumu i garaži, ilegalno, imaju duplo manje cene, kod njih ne smemo da uđemo, jer oni nisu na spisku. Znači, sad govorimo o tome da od toga treba da se potpuno promeni situacija, da mi sada, koji stvarno radimo ovo što radimo, budemo negde zaštićeni od države i ja stvarno hoću da pomognem. Gotovo je. Nekada je bilo, pazite, nekada je bilo stvarno kad smo počinjeli da radimo, znate, to nije postojalo, onda ste vi morali da radite, da kažemo, 80% ili 90% na crno. Ja danas radim 100% na belo. Što bi rekli, daj ljudi, svi, šta je to? Dođe pacijent, plati na račun, ja platim porez, pa neću da razmišljam više da se nešto, ne daj Bože, desi, jer ne znam šta da ja nisam uradio kako je država propisala. E sad bi trebalo država od toga što dobija od nas, malo izađe u susret prema nama, pa kaže, ajmo da sednemo, da vidimo kako da unapredimo, da više ljudi dolazi kod vas, da vi više radite, da mi više u porezu uzimamo i tako dalje. Nažalost, nije još uvek došlo dotle. Doće, verovatno, ne znam šta da kažem. Mi malo kasnimo. Pitao sam kako da širimo, rekli ste, a ko će da radi u budućnosti? Doktori beže. Nemam pojma, mnogo. To je mnogo teško pitanje. Slovenija ne bi imala zdravstvo, nema Srbije. Svi su odavde otišli tamo da rade, koji su završili. Sada čujem da se priprema novi zakon po kome neće moći lekari da biraju šta će da specijaliziraju. Šta će da im dijele nasumično? Pa da, možda malo vode. Ovaj, naprimjer, evo, moja čerka je diplomirala medicinu pre par meseci. Ja bih volao da radi u porodičnoj firmi,
Colić, nosim moje prezime, dobro dete, specializirao hirurgiju kojom se bavim ceo život. Zakon sada treba da ide na to da ona neće moći da upiše ono što ja želim da ona upiše. Iako ja to plaćam. Nego mora deficitarne grane za koje država nije imala sluha poslednjih 20 godina pa su postale deficitarne ili ne znam koliko. Da li je to normalno? Pa ja hoću da gajim porodični biznis. Ja neću da specijaliziram ono što će da mi zakaže ministarka s kojom sam radio zajedno, koju poznajem odlično, koji je vrhunski bila doktor, mislim i sada je na veze Dano Grujić. Super smo, znamo se, ljubimo se kad se vidimo, sve ono. Stvarno taj zakon nije negde u redu. Kako je sad svoje dete da mu redam da radi ono što hoće, a 33 godine ja radim tu vrstu posla. Mislim, te neke stvari stvarno moramo da stavimo. Ne može ona sada jadno da ispravi greške koje su pravili svi bivši ministri ili država ili ne znam ko već ovo. Niti ja nju pravdam, niti nekoga napadam, niti ne znam. Prosto to je loša politika koja je povođena. A šta je da povođena. Alternativa da sad dete ode u inostranstvo i da radi to što tako hoće? Tako je. Sad zamislite da ja svoje dete šaljem u inostranstvo. I mnoga deca odošli u inostranstvo. Ja kažem ta Slovenija. Pa, negde je to normalno. Vi u Engleskoj nemate poslednjih par decenija belog doktora. Svi su doktori Pakistanci i Indusi. Nema belog doktora. U Kanadi nema belog doktora, samo su Kinezi. Zato što ta deca koja su tamo rođena, kažu, što ja da se mučim, brate, kad ima ovih Kineza, Pakistanaca, Indusa, ovo ono, pa oni će da rade umjesto nas i da uče umjesto nas. Mnogo je težak tog fakulteta. Mora mnogo da se voli da bi se radio. Stvarno mora mnogo da se voli. I sad, tek kod nas što imamo, što ih vole, umjesto da ih negujemo ovako, mi ih puštamo da i oni odu. Meni žao, mislim, ja ću da radim do posljednjeg daha, što bi rekli, ali žao mi da oni negde idu, jer će oni da odu negde, ovi negde će odu, negde ovi će odu, negde, tako je kao Poljaci, Česi, Mađari, ne znam, sve to polako odiščezne, gotovo, odoše. Idu negde. U Engleskoj, pa taj Harley Street, pa to je Harley Street, to je čuven, svi su čuveni za Harley Street, ne znam, pa tamo nema ni jedan belac. Nemam, ja nisam, da me ne skrate pogrešno, nemam ništa protiv, što su to drugačiji. Ne napadam ja Pakistanci, idu se što oni jesu dobri doktori, nego napadam Engleze koji jednostavno do te mere došla da generacija da ih boli uvo, podacima navoda, da se muče i da studiraju. Mnogo težak fakultet. Mnogo velika ljubav je potrebno. Ako ne voliš ono što radiš, nemoj ni da ga radiš. Mislim, bilo je ranije, ako ne radiš ono što voliš, voli ono što radiš. Ali ovo nije ta vrsta stvari. Stvarno, mislim, sad zamislite, sad došla situacija, sad moja čerka, koji su stric, koji je poznat bio u celom svetu, po plastičnoj hirurgiji, i ja koji sam ostao i vodim i dalje firmu za plastičnu hirurgiju, e sad on ne može da studira plastičnu hirurgiju, nego mora da studira, da specijalizira nešto sa svim deseto, što neće, a završila medicinu. Pa nije u redu. A pritom ja to plaćam. Specijalizaciju, naravno. Mislim da to negde stvarno nije u redu, da mora da se nađe neki sistem. Jer znate, zamite sada dobijete celu generaciju nezdovoljnih doktora. Pa da. I sad vi dođete tamo i kažete, mene boli srce, a on kaže, mene boli uvo, što je boli srce. Mislim, šta da vam kaže? Prosto nije hteo da specijalizira to što ga vi pitate. I kad završi tu specijalizaciju, gde će? Ali će to randomno određuje gde će da radi? Pa ideš u Pirot? Da. To mora da bude tako, jer ako on završi to, onda ide tamo gde ima mesta. I sad bi oni, pa čekajte, to je sistem koji je bio pred, ma to nije... Kao vojska i raspored. Pa kao Kina i Rusija pre 50 godina. Pa nismo valjda dotle došli. Valjda nismo. Kako se menjao trend usluga i zahvata koji ste nudili od tih 90. godina pa do danas? Tretmani, šta su ljudi tada tražili, a šta traže danas? Koliko se to izmenilo? Mi smo pratili jako dobro. Mi smo pratili stvarno, puno. Na primjer, eto u ovom poslu, na primjer ta neka estetska plastična hirurgija, jedna od zemalja koja je diktirala ceo svet je Brazil. I u Brazilu
onda kad pitaju zašto je to Brazil, i sad oni su imali potpuno poseban sistem, stvarno, van celog sveta, potpuno poseban sistem, kod njih su žene 300 dana godišnje na plaži. I nekdo su htjeli da dokazuju jedna prema drugom svoju lepotu, atribute i tako dalje. A onda njihovo, pošto je to velika zemlja, ja ne znam da ljudi znaju da Brazil ima 200 miliona stanovnika danas, da je tada kada je počelo imao 150 miliona i tako dalje, da njihovo društvo za plastičnu hirurgiju brojalo desetine hiljada strašno dobrih plastičnih hirurga koji su htjeli se dokazuju među sobom. I koji su među sobom rekli, ok, mi ove nedelje ili godine radimo ogroman broj besplatnih operacija stanovništvu. I onda su oni došli u poziciju, ne mogu da kažem da vrše eksperimente, ali da prave otklon, jer ti pacijenti potpišu da je to njihova odluka da se operišu i oni su stvarno bili daleko napredniji, jer ne su se takmičili doktori među sobom, a imali veliki, da kažem, odijum, veliki broj pacijenata. Je to situacija kao sa ratnom hirurgijom? Gde odjednom imate toliko situacija koje u normalnim situacijama ne možete da dobijete, toliko pacijenata, toliko eksperimenata. Možda bi mogla negde se povuče neka paralela, mada mislim da nije, ipak je to drugačije. Taj rat se sprovodio između selekcije plastičnih hirurga među sobom, u Brazilu. Oni su toliko jedni među sobom bili kritični da se tamo diferencirala elita. Stvarno jeste elita. Jedan od velikih ljudi za koga su neki možda čuli, zove se Ivo Pitangi, i koji je bio predsednik. Ma mislim, kako da kažem, čovjek po kome se zovu mnoge hirurške tehnike, koji ima svoje ostrvo blizu Rija, gdje su dolazile sve svetske zvezde, privatnim avionima i tako dalje, koji je tvorac mnogih nekih pravaca plastične hirurgije. Koga smo, moj pokojni brat i ja, doveli dva puta u Srbiju i Crnu Goru, tada je bilo, je na kongresu ovde, koji došli zbog nas. Koji je bio faca koji nije trebao da ode, nije trebao da mrdne sa svog ostrva, nije trebao da ode u Ameriku, kamo ni u Srbiju i Crnu Goru. Dolazio dva puta. E sad, o kakvom se šmekeru radi, on je upalio na posljednjoj olimpijadi, posljednju olimpijsku baklju, počasnu, i prošao tamo, toliko je on poznat tamo. Znači, on je tamo poznat, kako bih rekao, kao Madonna i Michael Jackson zajedno za ceo svet. Takva je faca, da kažem, bio. I nekako je osnovao neki pravac po kome je taj Brazil postao poznat. Dosta, nekoliko naših doktora je tamo specializiralo i bilo, kod njega na klinici, tako dalje. I on je bio par puta kod nas. Ali šta je u principu interesantno? Oni su tamo napravili takav sistem kompeticije da tamo ko nije dobar jednostavno je otpadao sa strane, ostaje sa strane. I on je rekao ovako, mi sad dva dana, nedeljno, mesečno, ne mogu setiti sad koliko, radimo džabe, sirotinju. Dođe žena i kaže, ja hoću grudi, ova hoće, ovo hoće, ovo hoće, ovo hoće. Važi, potpiši. I oni su imali način, ne mogu da kažem da eksperimentišu, ali da prodru dalje, jer tako nešto ako dešte u Americi pa ne uspe, dobijete tužbu, advokata, zatvarate praksu, ovo ono. A tamo, pa eto, probali smo, pa nije uspelo. I onda su oni neki način bili napredniji od svih ostalih, stvarno. Ne mogu da kažem. I otišli daleko, i otišli dosta dalje. I naravno veliki broj ljudi, i veliki broj, i ta neka, kako da kažem, polugoli su na plaži, cele godine, lepa klima. I neko su stvarno otišli dalje i napravili iskorak. I onda su se trudili da sledimo, da kažem, njihovu neku liniju, kako se to radi i postoji su stvarno svetski poznati po tome. Taj divni čika koji je umro u 94. godini, dovoljno govori da je on do 90. neke godine ulazi u operacijnu salu, da vidi šta se tu dešava. Kao kad meni ti kaže, hoćete vidjeti, idete u penziju, mislim, ili hoćete ovo. Ma neću nikada u penziju, ja ću isto, kao, ne mogu ja ništa, znate, dođu, eto, kao što sam možda i pomenuo, hoćete vidjeti da mi skinete mladež. Neću, nisam to radio 20 godina, ali ja hoću da vidim kako se to radi, kako moji naslednici to rade, kako ljudi za koje sam živeo to rade, kako, mislim da je to put.
Ja sam imao tu čast i ponos da tom čovjeku istisnem ruku i budem sa njim i budemo zajedno na Svetom Stefanu i ovde u Beogradu, kad smo organizovali kongrese, kažem, moj brat je bio veliko ime u toj nekoj međunarodnoj organizaciji. Sada je to drugačije. Naprimjer, gledam kongres u Monte Carlo, etskih medicine. 2000. godine prvi. Bilo 20 zemalja, 30, nije bitno, jedno 400-500 učesnika. I ove godine ja pošaljem moje doktore da odu. 22.000 učesnika. Pa kako vi da čujete nešto, 22.000 ljudi radi? Koncert. Mislim, ma nije u redu. Ako će se fokusirate, nekada je to su kongresi bili za profesionalce, mi se bavimo jednom specifičnim delom. Na primjer, nije bitno kako da bradavica od dojke stoje ovde, a ne ovde. Nije bitno, važno. I nas 50 u svetu smo referenti za to. I nas 50 to radimo, pa šaljamo radove ostalima. Ne, sad dođe 20.000 ljudi na to isto. I u isto vreme slušaju i ovo, i ovo, i ovo, i ovo, i ovo, i ovo. I tu sve farmaceutske firme koje će odšli da prodaju i ovo, i ovo, i ovo. Kako, znači ona čuvena hijaluronska kiselina, vidimo žene danas koje su prepunjene, ovakve, onakve, ne znam. Kaže, ja vidi osirot iz operisala. Ma nije ona se prepunila, iako punjena čurka. Mislim, to nije u redu da se radi, usne ovolike. Ja pitam, koji muškarac voli da poljubi ovolike usne? Evo, ja sam anketirao milion muškaraca, pitam, ja od toga živim. Trebalo bi da ja svaki dan sve više volim da žene idu i da vole da budu ovakve usne. Niti ja volim, niti znam neko ko to je voli. A oni dalje dolaze i traže. A zašto se radi dalje? Ne znam. Evo, mi smo poznati po tome da to nećemo da radimo. Ja kažem, ja to neću da radim. Dete, pogotovo kao mlada, dođe i kaže, ja ću ovo. Pa idi tamo neko drugo mesto, ja neću to da radim. Evo, neću. Imam pravo da neću. Mislim, ne mogu da razumem. Stvarno, neke stvari, neke trendove, prosto ne mogu da razumem. Ali ti trendovi od 90-ih sad, gde je bilo ono što veće, to bolje, kako su se dalje menjali do današnjeg menja dana? Menja se, hvala Bogu se menja i mislim da toga malo manje sada, u sadašnjem vremenu nego što je nekada bilo. Stvarno mislim da je manje. Znači, da materijalu se uštedi. Ne, nadam se da je mozak malo više napredovo, da nije u pitanju materijal. Ali, stvari koje su strašno opasne i tu to koristim svaku priliku i evo ovo što pričam sa vama, da ispričam, postoje neki materijali koji su strašno opasni. Zovu se biopolimer, metakrili, tako da. Jer normalno, na primjer, sad je to povećanje usana čuveno o kojem pričamo, pa ubrizgamo i ono traje 6 mjeseci hijaluronske kiseline, ono je bezopasna. Ako nešto ne valja, ubrizgamo neki antidot i ona nestane za sekund. Ranijih godina, sada malo manje, oni hoće trajno, a jeftino. Što bi rekli Jevreji, ima skupo, a loše, ali nema jeftino, a dobro. Mislim, s jedne strane. Ali ima tečni silikon, koji se zove tako kako se zove, on se stavi, usne se povećaju i to ne mora da se menja nikada. Ali posle 2-3 godine dođe se izvetoperi, padne dole, gravitacija, ne znam ovo, otpadne pola usne. Tada ne možemo ništa da uradimo. Tada to dete koje je stavili imalo 20 godina ili 18, ima 23 ili 4, ja otpne u pola usne, što se radi, skače sa Beograđanke. Katastrofa. Mi tu ne možemo da pomognemo. To su stvari koje ja plediram da se ne rade, jer postoji stvarno ozbiljna agencija kod nas za registraciju lekova i medicinskih sredstava koja odobri šta može, a šta ne može. To je zabranjeno. To je zabranjeno. Ma nije to zabranjeno. Nije to zabranjeno, nažalost. To samo nije dozvoljeno. To je mnogo velika razlika. Kad dođu pacijenti pa me pitaju, ja kažem, izvinite, to može da se radi Albanija, Makedonija, Srbija, Crna Gora, Bosna. Vi mislite da smo mi 5 najpametnijih zemalja na svetu. Što ne rade Švajcarci, Italijani, Norvežani, ne znam ovo, nego samo mi radimo ovih 5 zemalja. Vrlo logično. I kod nas zakon to ne dozvoljava. Ali ne kažnjava dovoljno. Znači, kad se uradi, uradilo se. I nekom bude sve u redu. Ako me ne bude, šta ćemo onda? Ne daj Bože, moja čerka, vaša, devojka, neko. Nije bitno. Šta ćemo onda? Međutim, imamo toliko više nekih drugih problema da ovima ne stignemo se bavimo. Dovoljno. Normalno. Da se vratimo na ribolov. Da, može. Vi ste autor emisije Lov i ribolov.
nisam autor, ja sam prijatelj velike te emisije, jedan od autora, na primjer, jedno možda 50-ak emisija od 1000, ko zna koliko ih ima, sa mojim prijateljima, to sa velikim zadovoljstvom radim. Jer to volim, to mi je hobi, strast, kako god, i to su ljudi s kojima sam odživio jedan lep period, i kad god putujemo, putujemo zajedno, i napravimo neke lepe reportaže i emisije, i mene često zaustave na ulici, pogotovo možda, pa Boga mi i ženski deo, ali i muški, i kao, ja, doktore, pa će da brzo nekih ponovnih reportaža, emisija i tako dalje, kažem, naravno, da trudim se, bit će, nadam se, i tako, i ja to volim, to me odmara da radim, i uživam u tome. Evo sad se spremam da krenem u Kraljevinu Mustang, ako neko čuo za to, ako zna o čemu pričam. Sada ću da objasnim, Kraljevina Mustang je jedan skriveni deo Nepala koji je otvoren za javnost 92. godine, prvi put, su prvi turisti ušli, a i sada su retki, asfalta još uvek nema, nalazi se u podnožju Himalaja i vozit ćemo bicikl jedno 500, 600, 700 kilometara po tim manastirima, pa se ja malo spremam za to. I idem sa ekipom Love Ribolova da napravim reportaže i da ponovo pustim u etar neke emisije koje će baviti time. Tako da, eto, to je neka avangardna najava novih reportaža. Druga je, u Kazahstan nameravam da odem negde u jesen i da ulovimo, ako je moguće, jesetru, nekadašnju ribu od koje se pravio kavijer od 200 i nešto kila, 300 i tako dalje, da je pustimo. Tako da, eto, pravim te neke stvari i dalje, to me se radujem kao malo dete, što bi rekli, bez obzira na svoje godine. Pošto je tu i lov i ribolov, ko više laže, ribolovci ili lovci? Jao, nemam pojma. Ja, ma lažu jedni i drugi, ne mogu da kažem, lažu. Neko me lov kao strast polako napustio, bavio sam se ja i lovom dosta i nikako da objasnim ljudima, to mi je malo žao. Znate, ljudi kažu kao, e sad, lov, to je krv, to je ubijanje, to je oduzimanje života, to je ovo, to je ono. Nije tačno. Mislim, jeste tačno ako se ne radi po pravilima, kao i hirurgija. Ali ako se radi po pravilima, to je viteštvo. A koje su to pravila? Pa evo koje su pravila. Kada vidite, na primjer, da je pao ogroman sneg i da nema hrane za divljač i da će da ona nestane, onda stavite džakove na leđa, ostavite pušku i odite da hranite divljač, da preživi. To. Kad vidite se namnožilo broj besnih lisica, ne znam, neko može da shvati šta je besna lisica, ona se ne plaši ničega, onda morate uzmeti pušku i da je ostrelite. I da odnesete na institut i da je pokažete. Kada vidite da na primjer, jedan određen kraj, nije bitno, ima mogućnosti da uzgoji ili da tu živi 500 srndaća, a tu živi 1500, vi vam dobijete degenerične srndaće, koje niko neće hteti više da lovi. Onda pozovite lovce da smanji i redukuje broj na onoliko koliko teritorija može da podnese, zato što će onda dođu neki Španci, Italijani da plate to turizmu Srbije i da odstrele te koji su ono što treba da znaju. Ja to ne radim, naravno, i ne volim, ali ima ljudi koji se time bave. Znači, to je ili postoje nešto se zove viteštvo u svemu tome. Znači, ne uzmite sad vi puškom i trajljac, pa sad pucate po nekom krdu, pa sad što padne, palo je. Nego, ako prepešačite 30 km dnevno, ako ne vidite ništa, ako to što vidite uslikate, ako to uradite po pravilima, onda stvarno postoje neko viteštvo. Ja shvatam da to ljudi ne mogu da shvate, ne misle to, zamišljaju da to neko uzme i puca u lane ili ne znam šta radi. Mislim, možda to rade neki, to je već krivolov, to je već nešto drugo. To već nema veze sa tim, stvarno nema veze. Ja se vraćam, možda opet simpatična priča, ali 2004. godine kod mene dolazi jedan čovek koji je, on se zove Mladen Srbić i o njemu je pisala i svetska štampa i ovde i kaže, ja bi da uradim lifting. Kakav lifting? Malo ću da uradim i nosi lifting, ali ne čujem dobro da duvo. Zašto ne čuješ? Profesionalni lovac. Kakav? Na grizlija. Gde? U Kanadi. Šta radi do sada? Kažu, sad sam odstrelio 600 grizlija. Kažu, molim. Da li ih ima toliko? Ima ih mnogo više. I ja kažem, pa dobro, evo ja tebi lifting, možem onako razmena, a ti meni grizlija da odem tamo da vidim kako to izgleda. I ja odem kod čoveka. To je jedan trenutak, evo trenutak kad sam se najviše plašio, ono što smo malo pre pričali. I ja odem kod njega, on živi u teškoj divljini. Tamo se dobija
Znači, on svake godine uplati po ne znam koliko par hiljada dolara i onda on izvuče lutriju. I ko izvuče lutriju, ta ima prava da iznajmi, da proda turisti to i vodi ga tamo u lov. Znači, ja sam otišao hidroavionom kod njega, 1000 kilometara okolo, ja garantujem da nema ništa. Da nema ništa. I sletao kod njega. Ja sam mislio, sad mi idemo, kao Tito nekada što je lovio, neka čeka, pa od ozgo dođe medved, pa ti kao... Ne. Mi smo otišli i to je jedna proplana klivada i on kaže, sad smo dolazimo grizlija. Mi smo otišli onim, kako zove onaj... Kvadom, u šumu, kvad ostavili, pešili još na 3-4 kilometra, 5, nema nigde nikoga kod nas. Žbunje, nema ni jedno drvo. Ustao da je jedan grizli ovde, jedan ovde, no, ja u jednom trenutku vidim 10 grizlija oko mene. Ma ja ne mogu da vam objasnim, to je strah. To je taj strašni strah što postoji. Znači, nema da ja se pobegam. Ni da bežim, ni da... Ma, ni, pa kakvo bežanje, ja bi da bežim. Kako bežanje, sedi tu. Ako ti kreš da bežiš, pa i kuća te pojori, jel? I krene jedan medved prema nama, on kaže, ne ovoga. Što on kaže, nema dobru dlaku. I on krene da urla na tog medveda. Ovi medved se spusti i ode. Pomisli, ovi mora da su ludi. Nema veze. Kaže, nemoj slučno si gađao medveda, kao što vi to kao mislite tu sa čeke, srce, pluća, pa ne znam ono. Ne, samo u rame. Smeš da ga gađaš, jer onda oslabiš lokomotorni aparat, a ja dovršavam sledeći. Ako ne, ubiće tebe i mene. Ja rekao, Bože, šta mi je trebalo u životu? Kakve medve, kakvi bagrači, daj se vratim kući. Ne, mislim, međutim, kasno je. I onda došao drugi medved i desilo se sve kako se desilo, a on je čovek stvarno, kako da kažem, to je viteštvo, to je država dozvolila. Oni to kontrolišu kako se radi. On je vodio lovce koji su otišli da otrle ovoga musa, losa, ogromnog, i dozvoli me važila od sutra. I oni su došli iza jednog. Oni su došli, otac i sin, sletili na neko jezero, pilot je prijavio da to nije baš bilo regularno, ne znam ovo ono, oni kako su sletili, tako su ostrelili dva losa na jednog i predveče sleće helikopter sa rendžerskom službom. In the middle of nowhere, što bi rekli, došao tamo. Dobar dan, dobar dan. Šta ste uradili? Je bilo uspeha, pa kažu oni nije. Dajte dozvole, da, dozvole od sutra. Oni motornu testeru vide dlake. Pa kaže, vi su ostrelili losa. Ne jednog, nego dva. 150.000 dolara kazna, doživotno oduzimanje dozvole za lov. Viđenja. Znači, ko ću kažem, sve može da se utera tamo gde treba, u kanale gde treba. Ako hoćeš viteštvo, to je viteštvo, ti si tamo zaista daleko od svega, radi po pravilima koje je država propisala i to je u redu. A ovde je to potpuno nemoguće. Stvarno nije tačno da u principu je lov neko krvožedništvo, jer ono može da se radi na viteški način. Ja sam neki način... Znate, strašno, u Južnoj Africi lavovi gaje za otrl. Kao ovce, kao svinje. Znači, imate i manje gde se gaje lavovi, gde će dođe neki zadegli debeli Amer i da, ili Srbin, nije važno, da 50.000 i kaže, sad ću ubim lava. Ja ne govorim o tome. Ja sam bio u lovu Svazilendu, Mozambiku, kada je slon zgazio petoro ljudi, pa su rekli, mora se ostreli i tako dalje. To je neka druga stvar. I to možda bude viteštvo. Negde sam to i živeo, jer mislim da lov razjaruje, a ribolov smiruje. Bavim sada ribolovom, u principu zaista tamo koliko treba i mahom, uglavnom uhvati i pusti. Obožavam prirodu, bavim se i planinaranjem, skenjem, tako dalje, nekim drugim stvarima. Ali čovjek ima pravo da ima fazu u životu. Ne morate sad vi da izaberete nešto i se bavite samo time. Ima pravo čovjek da menja. Ja sam se promenio, ali sam hteo da laviram i prođem kroz raznorazne stvari i da kažem, ok, sad, eto, 62-3 godine, mogu da kažem, volim ribolov, volim planinaranje, pešačenje, volim tako neke još stvari i hirurgiju koju ću uvijek da volim ceo život, sigurno. Znači, strašniji je bio susret sa grizlijem nego bombama u Sudanu. Ma nije, to su sve trenuci. Kad god se desi takva situacija, kažem, pa sam si tražio. Nemam uopšte, nemam strah tog tipa, da se uvek pomislim, pa sam si tražio, šta sad? Mislim, nema veze, to nije uopšte,
legitimno je, mislim, nisam ja terao, nisam ja, nije taj grizli došao kod mene, ja sam došao kod njega. Šta sad da radim? Naravno da to sta, mora čovjek se plaši, mislim, nije to, ove, kako da kažem, nije to situacija da se čovjek ne plaši. Bio sam u Indoneziji, kad je bila erupcija vulkana, mi se peli tamo, on, pa srećno ta lava otišla na drugu stranu, mislim, to sam i zaboravio da ikada pomenem, ali evo da mi pade na pamet, mislim, strah je to, naravno, što će sa čovjek, pa nije me Indonezija došla kod mene, ja odšao tamo. Mislim, hoću kažem, to su neke stvari koje glupo, ne treba čovjek ni da kreće sa ako ima takve neke misli u glavi. Ljudski je plašiti se, sigurno jeste. Mislim, plašim se ja, hvala Bogu. Ali, pa valjda taj strah isto i čeka čovjeka da napreduje i ne znam šta, da nešto uradi u životu, da napredi neki pomak bilo kakav. Sa ovim iskustvom, koje biste save dali mlađoj verziji sebe? Onom Milanu sa 20 godina. Mislite na nekome koji ima 20 godina u sadašnjem trenutku ili u onom tamo trenutku? Pa ne, šta biste vi volili da ste znali tada? Sa 20 godina. Ma ništa. Ne promenio. Stvarno, evo sad kad promenim, ja bi samo ovoj generaciji, sadašnjih 20-godišnjaka. Šta biste njima rekli? Njima bi rekao mnogo toga. Njima bi rekao mnogo toga. A to je da ako je moguće nekada zaustave sve ove pomake koje je napravila tehnologija u tom nekom smeru, od mobilnih telefona do svega ostalog, društvenih mreža, da nauči da slušaju prirodu, od crkuta ptica, od bućkanja ujutru na vodi, od šuma, šume same, od otkucaja srca kad se uplašiš nečega, pa ne znam šta ćeš, do svega ostalog, da ne idu svi sa slušalicama na ušima, ne razmišljujući gde idu i šta rade. Eto, to je neki moj savjet, i da čitaju što više. Stvarno da čitaju. Super je, znači meni moj sin kaže, kao, ja sam gledao ovaj film, jesi vidio ovaj sa meni čerka, fenomenalni su filmovi. Fenomenalne su knjige, fenomenalne su koncerti. A znate koja je razlika? Kad pročitate knjigu, ona ostaje. Ovo, sve je super, ali mnogo manje ostaje. Ne želim da kažem ništa ružno o nekim drugim umetnostima. Ja samo hoću da kažem da je mnogo drugačije kad pročitate knjigu i kad pogledate film. Film zaboravim sutra, kako... Ima filmova koji su ostavili na mene utisak neverovatan. Ja samo više ne mogu da podnesem filmove sa hrabrim Amerikancima. Mislim, ne mogu, stvarno ne mogu. Želim da se vratim nekim evropskim vrednostima, umetnostima i tako dalje. Sad gledam, na primjer, šta ja znam, iranski film, na primjer, ili ne znam, portugalski, ili i tako dalje. To su stvarno filmi koje treba vidjeti. Ima umetnosti u tome koje će da čovjeku zareže srce, da ga zapamti i tako dalje. Ove neki filmovi, mislim. Hollywood. Ba, to je super, ali žali Bože vremena koji si istrošio na to, pošto ništa nije ostalo. Sutra, a koje su te knjige koje su baš ostali, koje ostavile trag na... Koje su knjige? Knjige. Ma, ne bi znao. Imate neke kojima se vraćate ili... Pa imam, a gledajte, to su, na primjer, to su knjige koje, ja sad kad bih rekao koje su to knjige, ljudi pali u nesvest, na primjer, nije bitno, Al-Salavi je, na primjer, pisac Egipćanin, stomatolog, koji je napisao knjigu koju zove Jakobijanova zgrada, Prijateljska vatra i Chicago. Evo, tri knjige koje sam ja čitao po dva puta. Znaš, savremeni. I ne mogu misli kakve su knjige. Ta težina tog romana koja je stavljena u ovoj neko manje više prošlo i sadašnje vreme, ludilo. Fenomenon. Naprimjer, sad ne govorim nekim klasicima, sad ne vraćam ono na ruske pise, na ne znam šta već ovo. Bekim Sejranović, pisac koji je čovjek umro sa 40 i nešto, sa 48 ili 9 godina, starski pisac koji je objavljivao na norveškom jeziku. Sad zamislite šta treba vi da budete, ima njegove knjige se kupe ovde, kod nas imaju laguni, ima svudova. Znači što treba da budete? Da budete, da objavljate na norveškom jeziku. Koliko treba da znaš dobro norveški, da ti pišeš norveškom? Ej! On je napisao tamo i dobio je kao član Norveškog udruženja književnika, dobio nagradu. Umro je od droge, mislim, na žalost, i bio je, ne znam ovo, pisao i na srpskom, bosanskom, bošnjačkom, otko znam kako se više zovu ti jezici.
Znači, ludilo kako su mu knjige. Eto, to treba nešto, treba mlad čovjek, na primjer, uzme, i to je ovaj trenutak, oni pisuju, i ovaj Egipćan i ovaj čovjek, opisuju sadašnje trenutke. Ovo je od pre 10-15 godina. Ne, one, ne pričamo je sad Ilijada, Odiseja, Rat i mir, ne znam ovo ono. Treba i to klasika, naravno. Ali ovo su neki klasici, na primjer, eto, sad sam eto, izvrtao iz glave, izbacio neke stvari koje, eto, je Bekim Serjanović je čovjek, mislim, neverovatno kako su to jaka i autentična dela, svaka njegova knjiga koja je napisana, čovjek neki mlad uzme, pročita, on će kaže, ja, pa što, kao moj sin što je pročito, kaže, pa čara, što mi nisi rekao da ovo ovako, da ovo baš ovako. Jeste baš ovako, ali čovjek je opisao sve, i rat u Bosni, i društvo u Norveškoj, i šta je trebalo da prođe između toga, i ulazak u sadašnji trenutak, i državu, i NATO, i podzemlje, i drogu, i ne znam šta već ovo. I da napiše knjigu koja će da ostavi utisak. Znate, ne može na njih da ostavi utisak nešto, mislim, može, ali nešto je bilo pre 300 godina. Ko će li te? Mislim, Roma Julija, super, naravno, mora se i klas, ako studiraš književnost. Ali ako si sad u ovom trenutku, pa ti mora da, mora ti bude blisko to, da te namami i da se ti vraćaš u prošlost. Naravno da je ovo sve super, ali mora te namami nešto te navuče, da se vraćaš u prošlost. Jer, nažalost, toliko mi sada, pa ja gledam po sebi, ja čim ustanem ujutro gledam, između ostalog, ovaj mobilni telefon, šta je na vestima, da se nešto desi, da se nešto propustio. Mislim, jedva čekam da odem neki odmor, onda bacim, ugasim, nije bitno, hirurg sam, hirurg ne može da se diskonektuje. Ja moram uvijek da budem negde da vidim šta se desilo noćas, kako su pacijenti, šta se desilo i tako dalje. Inače bih voleo, mislim da su više vremena se gubi na to i onda se nekim površnim mehanizmima zagrebe ovaj, neka nerealna stvarnost, kako bih rekao. A ta svestranost koja se danas posebno često i zapostavlja, koliko vam je pomogla i u radu sa pacijentima, i u izgradnji biznisa, jer nije toliko često posebno u medicini gde ono usko gledamo, nema nikakve širine, gde vi ovde imate od knjiga, avantura, putovanja do nekih sasvim desetih stvari, koliko je sve to pomoglo u ove dve stvari? Ja mislim mnogo. Ja mislim mnogo. Ne u biznisu da se biznis ovaj, ostvari, drugi su uspešniji u biznisu od mene, mislim i nemam ništa protiv toga, naravno. Ali su pomogli meni da ja ostanem u tome. Meni su pomogli da ja ostanem u tome zato što ovaj, šireći svoje neke vidike sam uvek mislio da ću da napravim neki korak napred. I kad sam pokušavao, onda mi jednom dana su mi rekli, kaže, pa što ne napišeš nešto o tome? Ja sam napisao knjigu, zove se ovaj, Moje novo ja. Je nekad bila neka serija koja je snimala ovaj... nemačka producentka kuća Konstantin o našem radu, ona je kao total makeover, dođe jedna osoba da. Pa se promeni i tako dalje, i meni se dopao jako naslov, pa sam ja zamolio da mi ostave to i da napišem knjigu. I u toj knjizi ima mnogo ovaj, nekih stvari koje sam ja malo zagrebao, malo od avantura, malo od operacija, malo od porodičnog vaspitanja, malo od svega toga što je postojalo. Kad sam počeo da to pišem, ja sam rekao, pa šta sad, mislim, ja, kad mi neko pitao šta je sreće u životu, ja bih rekao, najsrećniji je čovek koji je, na primjer, slikar. Njemu možda pukne glas, nije bitno, ne mora da sutra ima koncert, jel? Ne mora da, ne znam šta, uradi na ovo. Znači, najsrećniji slikar će slike dobro prodaju i on slika kad hoće. Nije to tako u umetnosti, nije ni u čemu u životu. Haruki Murakami, čuveni japanski pisac, koji je i moj omiljeni, i čije sam sve knjige pročitao, sad ću vam izašla. I izdao i kupio sam na japanskom. Bravo, bravo. Ove, možemo u Japanu posebno, bio sam ja par puta, mnogo volim Japan. Ali ove, njemu, njega posebno cenim, pogotovo čitajući njegovu knjigu, ovaj, onu kada trčim, mislim, kao, i tako dalje. O čemu razmišljam kada da trčim maraton? Ja trčim maraton, koji je čovjek istrčao i ultramaraton od 120 km i sve ostalo. Prekiče moja snaja, ovaj, žena mog sina, istrčala bečki maraton, pa evo, čestite mi ovom prilikom. Ovaj, ali, sjećam se, ja obožavam njegove knjige, on je pisao na mnogo različitih nivoa, različite stvari. I rekao, kaže, znate, kaže, pisanje je kao luk. Sednem, kaže, ujutru stavim beli papir i sedim 8 sati iznad belog papira i ništa se ne desi. Jedan dan, drugi dan, treći dan.
33. dan, 55. dan, 6. dan, 10 strana, 15, 20 odjednom. I ja sam shvatio, ako ja ne budem tako razumeo to što hoću, a imam u sebi da hoću da izbacim, pisanje je kao kad neko ima neki sunđer u sebi koji bi da iscedi, a ne zna kako, koliko treba da ga stisne da bi ga iscedio. I ja sam to shvatio, kad sam tu njegovu rečenicu pročitao, i on sam rekao, e sad ćeš to, ću da sediš iznad belog papira, kad te završi posao, i da čekaš kad će da dođe. Ako ne dođe, ne mora nikad ni da dođe. I došlo je. Došlo je. I napisao sam, i kažu neki moji prijatelji koji se tako malo zove, kažu, nije baš toliko dosadno, ne bi ja da sad pričam o tome kako je. I tako, mi imamo malo od svega i kažu, pa molim, dajmo dalje, idemo još o nečemu. Pa ću ja se nadam, eto, to bi volio da bude neki vid penzije, da mogu da napišem još nešto što imam želju, imam potrebu. Znam se da ću imati vreme i volju. Ali eto, na primjer, Murakami mi je jedan od vodilja, jer obožavam svaku njegovu knjigu. A koja mi je omiljena? Ma sve, mislim, ne, prosto ne bi znao da kažem. Teško je njega izvojiti, jer toliko naših nivoa pisao. Toliko različitih nivoa je pisao da ne znam da li ona trilogija, kvadrilogija, ona naučna fantastika, koja je potpuno, jer kad sam počeo to da čitao, ja sam rekao, pa kako je moguće da je ovaj čovjek pisao i sve ove druge stvari koje je pisao? Toliko je promenio, a dogovori kad ono pisao, oni Tokio, Shinagawa. Sad se baš gleda u ulice, rekao, to je to. Ne znam, potpuno, mislim. I meni je u Japanu bilo fascinantno, ode, na primjer, na autobusku nemačku stanicu, sedneš u kafić i gledaš ljudi koji prolaze i ne treba ti nikakav film, ništa, sve je tamo jasno, mislim. Eto, on mi je bio negde onako jedan od najmiljenih pisaca, mi je on, definitivno. Prvi put da smo i Murakami je provukli kroz podcast, nikoga nije preporučio. Pa eto. Čekali smo 98 epizoda da preporučujem Murakamija. Preporučujem svaku njegovu knjigu, preporučujem, stvarno. Tu je, ili ti se sviđa, ili ti se ne sviđa, nema sredine. Nema sredine, da. Ili neko to pročita sve, ili već na prvo je ona uvodna. A koje biste tu preporučili možda za uvod? On mnogo priča, na primjer, dobro, on čovjek ima godina, ozbiljni godina, i on stalno priča o nekoj muzici koju ja razumem, jer on je... Ne znam koje godište, ja sam 61. On je, na primjer, 51. 2. 3. Onda priča o pločama, o muzici, o džezu, neki koji sam ja, jedna od poslednjih generacija koja razume. Vrlo često to provlači kroz knjige. Čak i Norveška šuma se zove. I Norveška šuma i tako je. A u suštini je čudno, jer to mlada generacija prosto ne može da zna tu vrstu muzike, na primjer. Ali ništa, googla se kako sam ja, googla, ajde da čujem ovo, preslušaj, ovo je preslušaj, i onda se lakše povežeš. Tako da, evo sad, rekli ste, znate da prepoznate tipa koliko se priča iz tog radijskog biznisa, koliko sad pričamo, koliko traje razgovor. A gledali ste telefon, nije fora. Nisam, ali stvarno nisam, evo, zaista. Šac me to. Gledao sam više od ovoga, mi sam pričao jedno 2,5 sata, sigurno. Koliko pričamo? 20. Šta? 20, dobro. Dobro je. Dobra priča za završetak i Murakami preporuke knjiga. Jel postoji nešto što biste hteli da kažete, možda smo propustili za kraj? Pošto ja mislim da smo pokrili... U smislu posla ili u smislu... Poruka za vaša može biti iz bilo koje teme, pošto ja mislim da smo pokrili sve teme. Ja bih volio da ljudi budu... Ako je moguće da ne odemo prema zaoštravanju svega što radimo u životu i svega što mislimo, počeši od ponašanja u porodici i saobraćaju, gde čak i ja ponegde gubim živce, da ako je moguće nekako idemo prema omekšanju, da kažem, tih nekih stvari, ako je moguće. Mnogo se priča ovih dana na temu veštačke inteligencije. Kad sam... Prvi naučno-fantastični filmi počeli se bave time i rekli, jao, vidi sad ovo roboti protiv nas, ovo ono, ja sam mislio, daj, kakva budalaština. Sada, poslednjih dana, koliko čitam o tome, shvatam da je to možda naša budućnost i realnost. Molim vas, ljudi, borite se da to ne bude realnost. Ne znam kako da kažem, mislim da veštačka inteligencija je poraz,
poraz prirodne inteligencije. Poraz svega što smo do sada radili. Stvarno mislim da je to poraz svega što smo do sada radili. Siguran sam da će to da uspe kao projekat i da će to da nas pobedi kao projekat. Ne može veštačka inteligencija da popije dve čaše vina i da mu bude lepo sa prijateljima. To je nemoguće. Jel? I zato će da nas pobedi. Ali mnogo lepo popiti dve čaše vina s prijateljima. Borite se ljudi protiv toga, nemojte da nas bilo šta što je veštačko pobedi. Od litijuma preko inteligencije do plastike koja pluta rekama i morima, do laži koje serviramo jedni drugima, znači sve što je veštačko, sve što je toga ako je moguće. To, za kraj. Doktore, hvala što ste bili gost Biznis Priča. Hvala vam.